Dobar dan. Počinje emisija Posle ručka koja je posvećena jednim delom Beogradu. Evo zašto? Zato što su tu pijace i ne samo tu, koje spajaju sve svetove. To šta tamo možete da čujete, ja sam tamo naučila i kako je Trump izgubio izbore i naučila kako se, ajde, bira voće, povrće. To šta tamo može da se kupi i koga tamo možete da upoznate. U Srbiji su, posebno kada je bila korona pa su bile zatvorene kafane, sledeće normalno mesto pijaca i to znaju svi. Evo, probajte, sad smo nešto pričali o Mariću, pa i samo i šefom po pijacama. Ako ne znaju njega, on zna sve. I pričat ćemo o tome, pričat ćemo koliko hrana od seljaka stiže zaista na pijaci, šta znači biti nakupac, kako to da se prepozna. Mi sad imamo pijace koje rade i noću i ponašaju se prema nama. Ne ide u cik zore i zatvara u jedan, sve se promenilo, ali je ostalo ono glavno, a to je da je pravi duh i prava mešavina po godištima, strukama i tako dalje ostala tamo gde se kupuje hrana. Sa nama je prvo Nena Šantić. Dobar dan, Neno, dobrodošli i veliko poštovanje. Hvala najljepše, bolje se našla. Inženjeri su odrasli i stasali svoje kući i porodice podigli tako što se išlo na pijacu. Naravno. Ali onda se desilo da su marketi jeftiniji i da daju na odložene plaćanje ili dozvoljavaju popust za penzionere. Pregledala sam neke materijale i čini mi se da nisu baš 100% u pravu. Dakle, ono što je kad ti ubace dve šargarepe više na pijaci ili kad ti kaže nemoj, to nije to za tebe, sačekaj za dve nedelje, bit će druge breskve, to je neprocenljivo i za zdravlje, a i nekako izađemo sa parama na istom. Jel mogu da idu na pijacu ili insistiraju na najbližoj prodavnici? Pa oni još uvek idu na pijace. Mi, pošto imamo taj volonterski servis, mi sa njima zajedno odvedemo i do pijace. Ja imam majku koja je 90. godina, koja i dalje misli da to iz prodavnice ne valja ništa, samo na pijaci, i mnogo je teško što ne može da ide na pijacu. To je ostalo, ta tradicija. A jeste, pijaca je život. Pijaca je život. Od uvek je to bilo i to je bilo mesto sastajanja. Ako ne možete negde drugo da se vidite, vidjet ćete se na pijaci. Pogotovo ženski deo populacije. Ali ne samo ženski. Ja kad prođem one tezge gde se popravljaju satovi, menjaju baterije... A to da, naravno, pa naravno. Ali on zna sve. Da li vama viri žica iz bojlera, da li vam je... To su ljudi koji znaju sve. Sa nama je Đera Mesar, može tako, Daniel Đer... Đero, kontakt sa svim ljudima se ostvaruje kod vas u prodavnici. Kakav nam je svet? Vaspitan, nevaspitan, siromašan, srednje, bogat? To je sad pitanje sa 500 odgovora. Znači, razni profili ljudi dolaze, pazi, imaš stvarno finih ljudi s kojima ja znam čime se bave, kako se zovu unuci, baba, deda, mislim, sve živo, cele porodične probleme. A dok imaš ljudi koji jednostavno uđu u prodavnicu, ne zna, kaže dobar dan, i po stoti put mu kaže dobar dan, ne, on jednostavno uđu u prodavnicu, pita pošto je ovo ti dobar dan, pošto je ovo, opet dobar dan, i to ide u nedogled tako. Jednostavno, imaš raznih ljudi, traže, na primjer, delove za kola, pa se traže dopuni za telefone. I se mi on čudi, se dođe u mesaru i kaže, dobar dan, da li imate dopunu? Ja kažem, nemam. Kaže, kako nemate dopunu? Nestalo nam. Kao dobro. I pa li čovjek nije ukapirao uopšte da smo mi mesara. On je čovjek ušao, traži, traže jaja. Onda, ne znam, čudi se što nemamo, ne znam, tot, mast, mislim. Znaš kakve neverovatne stvari se nama dešavaju tamo. A to je jednostavno da su ljudi sluđeni od svega i ne gledaju gde ulaze i šta rade. Ali u principu to se, pijaca je onako jedan čudan svet ljudi. Meni to ostalo kao dete, ja sam uvijek išao sa babom i dedom na pijacu i meni to je jako lepa tradicija koja će da izumre, nažalost. Misliš? Da. Sve manje i manje ljudi, prvo zašto? Ljudi rade od 9 do 5 ili ta neka čudna radna vremena. Kada ustane u 6 sati i dede na pijacu? Pijaci rade do 1, 2, u 3 su već zatvorene, odlaze kući. Ljudi su prinuđeni, posle posla odlaze u markete ili gde već i troše svoj novac. Jednostavno, ta tradicija pijaci polako izumire i meni je jako žao zbog te pijace. A ne, nisam ja sigurna, nećemo bih to dati. Morate pitati za još jedan profil ljudi, on mi se najviše sviđa, to su oni koji dođu u redu i to što oni znaju sve. Oni jesu negde u najvećoj komunikaciji i misle svojom glavom, donose zaključke. Ali, recimo, uđe kod tebe u mesaru i sigurna sam da ima oni koji znaju više o mesu od tebe. Da, mislim, to je priča koja nema kraja sa njima, jednostavno čovjek ne može da izađe na kraj i ti onda na kraju pričutiš. Da, na kraju, jeste, upravo ste,
To je to, mislim, ne vredi. Jer pogotovo sad ja imam kolegu koji radi sa mnom, koji je dečko, ima živce, to je neverovatno. Znači, koji je takva kladovina, da ja ga sam ga pitao par puta, ti piješ lekove pre posta ili šta radiš, da si tako miran. Ja ne, ja imam kratak fitilj i jako plane, jako brzo planem. I onda ja izbegam takvi, bežim, jednostavno, prepustim njega ubacim i on se njima uspe da izađe na kraj, kako ja nemam pojma. Ali to traje borba jedno pola sata. A ono da vire, da gledaju vagu, koliko im kradeš, ne kradeš. Da, pa to je nevjerovatno. Vidi, ja sam imao situaciju. Meni su nekako, gledam sa neke strane, dođeš kao kupac svoj, ti kažeš, dobro dan, treba mi pola kile šnicle. Ja sad uzem i sečem. A sad, najviše nas je uvijek nervirao kada neko pokušava da te prati šta ti radiš. Znači, ja kada bih želeo... Da, i sad, ja sam jednom prilikom, znači ovako puna radnja, ja sečem i namjerno se okrećem i pratim gospođu šta radi. I ona se okreće, samo jedan tump, udarim glavom u staklo. Znaš, cijela radnja je počela se smije i ona je na kraju počela se smije. Znaš, ja sam to polako se sklanjao i na kraju udarilo vitrinu. Znaš, mislim, ja ako hoću da ti uzme ili neko ko hoće da ti uzme uzeti. Ali jednostavno ne, danas imam takve vage da ti kada staviš na vagu, nemaš ti kucanje cene, ti imaš šifru, staviš na vagu, sticam šifru, ona izbaci etiketu, to si zalepio i to je to. Znači, to možeš iskontrolišati svuda. Znaš, tako da ima tu ljudi, nešto rade, pokrenite ovo, pokrenite. Pa traži da vam čovjek prikaže, mi pretvorimo pola vitrine, 500 kila mesa. On kaže, sad od tog dole 100 grama. A ono najgore. A ti razbudo. Mislim, ja kad hoću da mu prodam, a to ne radi niko, kad bi želeo da mu prodam nešto što neću, što ne bi trebalo da se proda, ja bi mu prodam. Mislim, ne ja, to može svako da radi. Znači, džabe virenje, džabe sve. Marija Bošnjaković je sa nama iz javno-komunalnog preduzeća Gradske pijace. Dobar dan, Marija. Odmah, znači, uznemirio me Đera kad je rekao i Nena, ista stvar kad su rekli gase se pijace. Ne može da se, mislim, to je centar sveta. I posebno, u kafanu se ide pa se ide, ali ne idu svi. Na pijacu idu svi. Radno vreme pijace i strateški da se rasporede, koliko se radi na tome? Pa znate kako, mislim, ne slažem se sa tim da ja radim u tom preduzeću i apsolutno poznajem način na koji radimo i funkcionišemo. Mi imamo 30 pijaca u našem sistemu, nalaze se na različitim opštinama, drugačije je radno vreme, ali upravo evo da se nadovežem na ono što je gospodin pričao, mi smo produžili radno vreme nekih pijaca, tako da naša pijaca pa radi do 9, pijaca radi do 7, dakle ne odlaze baš tako rano. Svi zakupci i svi proizvođači. Neki odlaze, uglavnom je to vikendom, ostaju i duže, dakle imaju onih koji ostaju i popodne, obzirom da ljudi rade duže. Mi smo, kao što znate, napravili koncept beogradskih noćnih marketa. Odnosno, to vam je najpametnije. Jeste, da, dan kada pijaca radi od 18 sati pa sve do ponoći. Na taj način smo uspeli da privučemo i nešto mlađu publiku, obzirom da pričali smo penzioneri svakako dolaze i mlade majke, dolaze i mlađi. Ja mislim da pijaca zaista ne mogu da se mere ni sa jednim, hajde da kažem, ni hipermarketom, niti bilo kojom piljarom, obzirom da zaista, kada prođete pijacom, osetite taj miris, to je proizvod, odnosno roba koja je došla zaista i ubrana prethodno veče i stigla na pijacu sutradan, svi imamo svoje proizvođače, dolazimo zbog njih, tako da ne znam. Ja radim konkretno iza naše direkcije za pijace Đeram i kada prođem pijacom, evo i danas, taj miris prosto omamljuje tih svežih krastavaca, paradajza, lubenica i mislim da to ne može nigde da se oseti kao kad vi pogledate sve te namirnice koje se nalaze u frižiderima i uvek kupite i više nego što vam treba. Tako da pijace, sigurno negde dolazi i turist, imamo i razne turističke ture, sarađujemo sve intenzivnije sa turističkom organizacijom Beograda, zaista iz celog sveta dolaze. Nedavno je bila grupa iz Kine, uživali su u čvarcima, u slanini, rakiji, sve to njima zanimljivo i ono na što nisu navikli u njihovoj zemlji. Tako da ja ne bih rekla da se gase, svakako da utiče to što smo pričali način plaćanja i način na koji funkcionišu hipermarketi, ali mi se i trudimo da modernizujemo pijace, spremamo i nešto novo, ne mogu uvek to da najavim. Ono plastiku koja je tu doneta zbog korone. I bilo mi je teško, ali razume se, ajde, mora se. Pa sam onda videla da su natkrivene. Onda sam se uprepala, kažem, pa čovječ, ova počinje da liči na tržni centar, meni se to ne sviđa. Međutim, kada su dvoje, troje koji rade na pijace rekli, o, hvala Bogu, više ne peče, ne curi, onda sam shvatila da se i to mora. Ali se bojim onih popločanih, mermernih, kako da kažem, sterilnih atmosfera, kada neko kaže modernizacija, ja stalno vidim staklo metal. I toga se jako bojim. Vi imate tu svest da... Pa ne, mi zaista se trudimo da sačuvamo i taj duh pijace i tradicionalno
originalni način prodaje, obzirom da to i vezuje ljude, i te starije i mlađe, vezuje ih to za pijacu. Ne znam, ako pričamo o pijaci Palilula, ona je zaista drugačijeg koncepta i to je jedna od, odnosno, najmodernije pijace u jugoistočnoj Evropi, ali samo on ima takav koncept. Sve ostale su otvorene, osim par natkrivenih. Ne, ne, ne. I sve će se čuvati, recimo i Kalenica, ona kaldrma, mi ne smemo da je diramo, ona stoji tu i stajaće, tako da ona je pod zaštitom Zavoda zaštitu spomenika kulture, tako da ne, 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 neće uopšte izgledati niti kao tržni centri. I mora da postoji česma na sredini za ono decu koja ne mogu da čekaju da dođeš kući i da im opereš grožnje. Da, ima, ima na svakoj. Ima česma. Česma na sredini. To je jako važno. Morala sam da pitam za česmu, bojim se za česmu. Dobro, ali jeste, toga sećamo svi kad smo bili deca, da, još išli na pijacu s roditeljima. Gde će čekaš breskve do kuće, ona ti ovako ti daju to da ćutiš. Mila Milićević je majka... Koji put? Koji put? Koji put je Mila Milićević majka? Dakle, moramo prvo da se predstavimo za ove ljude koji te ne poznaju. Koliko dece imaš? Imam četvoro dece, četiri ćerke. Tri od 17 i jedno od 16 i po godine. Dakle, kad je poželjela da ima dete, dobila je troje. I onda posle još jednu. I posle kako moraš dve trudnoće u životu, dve trudnoće, četvoro dece, mislim da je Mila skroz ok. Majke su najbolji za zaštitu potrošača, zato što treba da nađeš najkvalitetnije dok rastu za najmanje pare. Koliko je realno kupovati u pijaci, koliko je na pijaci, koliko je neophodno ići u supermarket? Pa ako želiš nešto da je zdravo i sveže, onda na pijacu. Što se tiče te potrošačke korpe koja je pogotovo kod nas porodica koja imamo više dece, nekako uvek se svede da je jako skupo, a jako malo hrane, prosto tu izbor nekima pada isključivo zbog načina plaćanja ti veliki hipermarketi, ali prosto postoji i ona mogućnost, znaš, uvek nekog u selu, pa ćeš tamo ili ćeš doneti meso, ili ćeš kupiti voće, povrće, nešto što je jeftinije. Generalno, zavisi od situacije koje u kakvoj finansijskoj situaciji, ako govorimo o više. Ja volim i one tezge kada su deca u pitanju, i o tome ćemo pričati, imat ćemo i priloge. Stvarno, prvo volim te male radnje i sad su posebni uslovi za sir, mleko, jaja, meso i tako dalje, ali oni koji prodaju hemiju, toalet, papir, sardine iz uvoza, to mi je nevjerovatno, donji veš iz Arilja, pidžame, trenerke, oprema za fizičko. Dakle, odlazak na pijacu je stvarno u Srbiji Disneyland i za jednu ženu koja nema neki, nije da se žalim, ali koja nema neki, ne znam ja kakav društveni život, zato se odvajaju sati. Posebno kad sam sama ide od tezge do tezge i vraća i vrti od rasada, ručno rađenih saksija, ja dok dođem do krompira i do luka, onog što zauzme najveći deo kolica, ja više nemam ni mesta u kolicima. To je kad legne plata, pa prva subota, pa pijaca. U principu tako. Nekada davno sam ja s mojom mamom išla zajedno na pijacu dok su deca bila mala, pa idemo nas dve sa dvoje kolica. I onda računamo šta kome treba i onda aha, vas je troje tamo, nas je ovde šestoro, daj dvoje kolica za nas šestoro, ti u dve kese to što vama treba. I onda otprilike, ali... Prvo, velika je količina hrane. Drugo, opet, velik ti je izbor, pa još ako pođe neko dete, ovo hoće breskve, ovo hoće dinje, ovo hoće grožđe, zavisi od sezone, dok ti svakome malo ispuni želju, nekad i dvoje kolica bude malo. Ovo mora da bude vesela emisija, zašto pričamo o pijacama. Pijaci su stvarno u Srbiji svojevrsni vašari, zato što tamo čak i kad nema raznovrsne robe, a ima je, uvek ima raznovrsnih ljudi. Sad smo počeli za vreme reklama, nevjerojatno kako mi gosti pomere koncept. Šta su sve zanimljivo našli na pijacama? Dakle, gledajte, Nero, znači, ja odem, vratim se, ne znam ni ja sama zašto, imam najmanje 5 kesica lavande, recimo. Uvijek se vratim sa nečim, mnogo više mam i ta pijaca, nego ne znam kako da urede market, ne znam koju muziku da puste na onaj razglas, ne znam kako da obuku onaj narod koji tamo radi, pijaca, svaka tezga je šok za sebe. Ali nije svrha to, nije svrha to. Svrha je, ja znam po mojim penzionerima, ja znam i po mojoj mami, da ona ima svoju prodavačicu gde kupuje redovno samo šargarepu. Pa gde kupuje sir kod nekog, gde kupuje, ne znam, neko meso, čarke. Tačno gde kupuje, onda ona ide i onda kaže, molim te, iduće nedelje mi ostavi to i to. Ali nije svrha ni kupovina, nego priča. Priča. Priča u nedogled. Ja mislim da ta piljarica bolje zna našu situaciju u kući vrlo često nego što ja znam, pošto moja majka imala uvek potreba sa njom da se onako na sebi ispriča. Da pita za decu, da se požali i pohvali. Sada mi je sin došao i otišao do pijace i one ga prepoznaju.
Znaju da je njen unuk. Ali vaš sin žive na stranu. Tako je. Zato što je on mnogo često s njom dolazio ranije. Naravno, nije lik promenio i odmah pitao je bako kako je baka. Tako da oni već znaju, to je porodična priča, znaju za mog unuka i to mi sad imamo već porodične priče kad se uđe. Ali je i obrnuto. Dakle, ja znam za neke ljude koji su na svoje imanja zvali redovne kupce. I onda kada pričaju moj šljivik, moja kuća, moja bašta, moja, oni se sprijatelje i kažu pa dođi da vidiš, onda ih i tamo ugoste. Dobro, imam ja i tu varijantu. Naravno, imam varijantu gde mogu da odem, da zovnem one ljude koje rade na pijacu i da kažem treba mi to, to, to i to, spremite mi, doći ću, žurim ili usput kad prolazite, donesite. Mnogo lepo. Ali to u prevodu znači da je ostalo na ljudskom nivou? Pa naravno, pa naravno. Ja sećam jednog dole kod nas, pošto ti i ja imamo istu pijacu, on je stalno dolazio kad kupuje sir i od onih snaša tražio da pogleda kecelju, da li su čiste kecelje, da li su ispeglene. I to je bilo mnogo interesantno. Mi smo se svi zabavljali kad on dođe, svi i mi kupci, a ne samo prodavci. Zato što je to poseban odnos koji se napravi tamo na pijaci. Da, posebna simbioza i posebna energija. I posebna, najveći izbor nacija. Bila je jedna tezga, to je predivne dame, šokice koje su prodavale jaja, rezance za supu. Nikada belje kecelje i nikada lepši broševi, jesi sećate? Naravno, kako da ne, pa zato i kažem. Sada je to treća ili četvrta generacija, mislim da je Snaja ta koja sada radi i prodaje te rezance i ta jaja. Đero, šta je to što se nađe na pijaci, bilo kojoj pijaci kod nas. Pa gledaj sad, dajde tako... Sad te ne pitan ko mesta, ne pitan te ko čovek. Pa evo ovako, sad kod nas na samom ulazku u pijacu, da kažemo, postoje koji prodaju konzerve koje smo pričali, sardina, svega, znači svega i svačega tu ima. I sad imamo još jednu pijacu koja je buvlja pijaca. Mi imamo dva buvljaka u stvari. I na tom buvljaku ima svega i svačega. Ljudi dolaze iz inostranstva, znači nema čega. I tamo kada odeš na taj buvljak nedeljom, tu samo vidiš zadnjice kako viri iz onih gomila i kako svi kopaju po tome. Jednostavno, tu je neka čar da ljudi nađu neke stvari, ko zna šta traže tamo, ja nemam pojma. Ja sam otišao tamo s drugarom igrom slučaja i on je zapeo po nekoj gomili čeprka. Ja kažem, dokle više čoveče, Boži Švedske. I on kaže, čekaj da vidim, i pošto je ovaj sat, neki sat, ja nisam ni provalio kakav, i on 500, još je on cenka. Može to za 300, ja kažem, da ću ti ja 200 dinara, nemoj se cenkaš, ajde idem. I on je na kraju to kupio za koliko je zamislio i on je to odneo u Švedsku i prodao je za cifru od 50.000. Čekaj. Eura. Eura. Evra. Da. Znači, ja sam ostao bez teksta, to je omega. Da li si sledeće nedelje ti zronio ili tražio? Ja sam tražio, ali ja ništa nisam mogao da nađem. Znači, pravilo je da idemo da kopamo po pijacu. To je haos. To je haos tamo kod nas. Mislim, primetio sam ja tačno kako funkcioniše kod nas sistem. U nedeljom nemamo posla do 10, pola 11 uopšte, na zeleni pijac. Svi spavaju? Svi su na buvljaku. A na buvljaku? Posle 11 je haos na pijaci. Do 1 sat, u 1 sat. Pa kad radi taj buvljak kad je do 10? Ujutru u 4 sata dolaze ljudi noću i spavaju tu da zauzmu svoje mesto. I to je već ujutru od 5 sati ovako. To je znači vri pijaca. Mora da se... Čuveni buvljak u Pančevu. Ali imamo dva. O njemu i pričaju, ali ima dva, stari i novi. Ima stari i novi. Koji preporučuješ, stari ili novi? Taj stari, ako imaš vremena da čeprkaš da tražiš po gomilama. Znači ima svega. Znači šta god da zamisliš, svega ima. Ima svega? Pa ima svega. Novi stvari, stari. Ali dođeš prosto bez neke ideje. I onda kad kreneš, to kaže Đera, počneš da kopaš, možeš svašta da nađeš. Svašta može da izroni. Ja imam tetku koja nosi bundu, da, koja nosi bundu kupljenu tamo. Ne smijem ni da kažem kako izgleda, a još manje koliko je platila. Nema majice u gradu za te pare. To je tačno. Ja sam skoro prošle nedelje kad sam videla gospođu jednu, prodaju se polovne majice za 20 do 50 dinara. I sad to je polovno. I sad kad priđeš, kad pogledaš, to nije iznošeno, to nije krpa, to je majica za školu, za fizičko, za nošenje. Imamo još jedan primjer tih takve pijace. Ovo je rad jedan od poznatijih srpskih youtubera. Otišao je sa tom idejom, odneo određenu količinu para, pa šta nađe? Ajde da vidimo kako izgledaju naše pijace i šta može da se nađe. Nalazimo se ljudi na pijaci Najlon i ćemo sada potrošimo ponovo skoro 100 evra, vidjet ću, tu sam ponovo oko 10.000 dinara, tako da uzet ćemo sve živo, mislim, vidjet ću šta im padne na pamet. Ništa ljudi, znači nalazimo se kod djevojčice prodaje maskice za COVID, tako da, ajde, koliko košta je ovaj maska? 20. 20 svačka. Evo ljudi, maska,
moš ono full, tako da idemo dalje. Papagaje, znači, ne znam ljudi da li uzmem papagaje, ne znam da li uzmem papagaje. A mogu vi, koliko koštaju? Od 500 do 2000. Aj neki mali, brat. Znači, uzet ćemo ljudi papagaje, ovo je nevjerovatno. Treba mi neki iPhone, ili imaš? Sam malo. Koliko para, brat? Aj daj mi, nisam možda. iPhone-om koji radi, papagaje. Znači, ne postoji situacija u kojoj ti možeš se vratiti s papagajem i iPhone-om za te pare i laptopom i majicama. Dobro, ajde uzeti neki toalet papir, ima jeftinih parfema. Varijanta da se neko okuša, sad me zanima što sve tamo može da se proda. Da li može da se iznajmi tezga na jedan dan, pa da ja vidim da li recimo mogu da šijem maske, da li se to prodaje, da li mogu šijem lutke, da li se to s moju zimnicu, ne šta god hoću. Postoji neka varijanta, dajte mi samo na probu dan, dva. Postoji, naravno, našim pravilnikom i našim aktima je definisano da može da se iznajmi tezga na jedan dan, naravno u zavisnosti od vrste robe koja se prodaje. Sad, ako neko želi da prodaje poljoprivredne proizvode, onda mora da ispoštuje određenu proceduru. Ako su to u pitanju, kao što smo rekli, neke maske ili neki tekstilni proizvodi, i to je moguće. Dakle, moguće je samo, naravno, ne baš za svu vrstu robe, ali ako pričamo o tako nečemu, da, moguće. Ali imate vi strateški podeljeno, tipa, ok, imamo dovoljno hrane, 80-90% pijaca, sve je klopa, dajte ovo ostalo i onda dođemo do tih šarenila koje ja takođe volim, ove te ogromne rolne toalet papira koje su stvarno po super ceni, jeftiniji prašak nego u radnji i tako dalje. Ali imate strateški odvojeno, pamuk i zarilja, veš? Da, imamo, samo što su pijace prvenstveno, naravno, i otvorene i u svakom delu grada još davno kada je naš preduzeće osnovano. Upravo kako bi snabdevalo sugrađane svežim namirnicama, odnosno voćem, povrćem, mesom i mlečnim proizvodima, ali svakako da su tu proizvodi, postoje recimo, ne znam da li to znaju svi sugrađani i ljudi koji se bavi starim zanatima, pa tako imamo i korpara i oštrača noževa i mislim ima tu raznih zanimljivih stvari, naravno, pa samim tim i pamuk i zarilje i sve ostalo što je naše i što je nacionalni proizvod, to je i dobrodošlo i to cenimo. Moram da se pohvalim, znam da nije u redu kao voditelj, moj pradeda je bio papučar i imao je tezgu na Jovanovoj pijaci. Ta pijaca više ne postoji, ali ovo su prvi... Nažalost. Da, ali ovo su prvi snimci te pijace i nevjerovatno li jedan od prvih tonskih snimaka zabeležen na teritoriji Stare Jugoslavije sa tonom je upravo sa pijace. Ajde da probamo da osetimo taj duh, da vidimo te ljude kako su reagovali na kameru i da čujemo, jer i tada se dobacivalo 3 za 50 i tada se cenkalo i ajde da vidimo nekako da se to, ne da se ne ugasi, nego da se čak i ne smanji. Dakle, prvi tonski snimci Stare Jugoslavije su sa pijace. Gotovo, ej, majstore!
Fantastično. I ne samo to, nego što je ovo probudilo toliko sećanja da smo sad čuli i ko je imao mečku na pijaci, i ko je imao sladoled na pijaci. Svega se sećamo, neverovatne, ali stvarno neverovatan izvor informacija života ide upravo sa pijace. Nema šanse, ja mislim, da se to u Srbiji pomeri ili ugasi, ili to su mesta gde se priča i gde se druži i gde se... Znalo, sidi se na pijac, doteraš se, ideš na pijac. To sam htjela da... Koliko sam ja ovde videla šešira? I frizura. Bela košulja. Pa naravno. I oni koji prodaju su se posebno oblačili, imali posebno odelo da idu na... Tako je. Je li to i sada ostalo? I sad ima, kako da ne. Patike, trenerka, idem na pijacu, upusti me ovde, fleka mogu da nosim. Ipak je to danas popustilo. Ne, kod penzionera ne. Ne, kod penzionera nije. Oni se uvek doteraju ono što imaju, oni to lepo obuku, idu na pijac. Idu da se ispričaju, srešće nekog. Srešće nekog. A jeste, pa to je mesto gde se sreću, gde se ispričaju. Zašto mi se najviše dopalo nosi cveće? Tako je. Kad će ko sam sebi da kupi cveće ako nije otišao na pijacu? Nikad. To je tako. Đeru, došli smo do tog dela šta se sve tamo prodaje i stalno se plašujemo to kvaliteta hrane. Uvek je bilo onih koji drže ispod trule višnje, trule trešnje, trule i tako dalje. Toga će uvek biti i neće nikad nestati. To je normalno. Ali se to selektuje. Ti kao, sad izvini što ti upadam reč, gledaj, kod mene, na primjer, klijentela, da kažemo, zašto dolazi ljudi kod mene? Primjer, ajde krenemo od sebe, to je generalno i za sve ostale. Ja tebe upoznam, prvi put dođeš, drugi put, treći put. Ja već tebe znam. Poznajemo se. Ti dolaziš kod mene, pa me onda pitaš, danas mi dolaze gosti, treba mi ovo, treba mi. Onda ti ja objasnim, ajde da uzmeš ovo, koliko imaš gostiju. Onda ti hoćeš da kupiš 10 kila, naravno, naš narod ne voli da se obruka, da mu neko dođe pa da nema dovoljno hrane. I onda umjesto da kupi 5, on kupuje 10. I nema veze, će baci 5 kila, znaš, to nema nikakve veze. I onda mi izračunamo, za jednog čovjeka treba toliko, treba toliko. I to ostavlja jedan utisak na tebe, da ti uvek možda računaš kada ti je nova godina, kada ti je rođendan, da uvek možda rezervišeš da ti sklonimo sa stane. Jer ti bilo gdje da odeš u market ili bilo gdje, to što si zatekao, to kupuješ i to ti je to. I nema čekanja. Nema komunikacije, nema ostavljanja, nema ničega. Znaš, i onda ti dođeš nekad, ja vidim, kao ja obično znam, kao tebe, dolaziš uvek nasmijena i onda ti vidim da si nikakva, da si tu. Šta je bilo, kakav je problem? Onda se mi ispričamo i to. I s jednim drugim i to hiljadu ljudi prolazi. I onda on kaže, sad sam završio ovo i tačno znam kog gde ide dalje. On sad ide da kupi breskve, on ide da kupi jabuke. Onda oni pričaju kod koga ima jabuke, ima kod onog sa šeširom. Vidjet ćeš i možnjak na licu. I znaš što se dešavaju. Tolike priče, neverovatne. I svašta saznaš. Može stvari saznaš koje ne znaš. Ali sa druge strane, te moderne prelepe radnje, italijanski dizajn, crni zidovi, srebrni lusteri i tako dalje, po gradu, kad se uđe u gradove, imaju svoju cenu. Da li si nekada video, ti si čuven po tvojim viršlama, zato što se priča da njih gde su iz crvenog kioska. Ukus im je kao iz crvenog kioska i onda svi kao Đerine viršli, ne znam ni ja. Si vidio nekada te tvoje proizvode da su negde plasirane, fancy, upakovane, lepa devojka, 20 godina i tako dalje, ali cena ipak malo drugačija? Pa ne, razlikuje se cena od grada do grada, naravno, kako se zove, sad ne znam kako da ti definišem. U principu ljudi ne gledaju više toliko koliko ti je ekskluzivna radnja. Čak ekskluzivna radnja plaše ljude. Kupac hoće se osjeća prijatno kada uđe u radnju, jer pogotovo kada je radnja, da kažemo, nakićena, kada je ekskluzivna, odiše skupoćom. I sad neko uđe unutra i uplaši se kad uđe u prodavnicu, znaš, kao ovdje su cene, katastrofa, znaš. Tako da jednostavno, po meni, moja neka slika mesare treba da izgleda kao mesara. Da bude puna robe,
a ne puno pločica, skupih pločica. Znači, treba da bude da kipi, da je puno okačene i slanine i svega. I kad ti uđeš da smrdiš na ovaj dim od sušenja kad izađeš napolje. Jer to je poenta cijele mesare, da je puna. Da ti jure mačke do kuće. Jest, upravo to. Znači, to je za mene mesara i to ću ja imam tako neku svoju viziju, tako zamišljanje. Znači, naravno, vremena se menjaju, ljudi se menjaju, sve se menja. Sad gledaju ekskluzivne lokale, da li upakovano, da li nije. Ali i dalje postoji klijentela, veliki broj ljudi koji jednostavno hoće da dođu u mesaru, gde on može da priča sa mnom, gde on može bukvalno da uzme da pipne. Ja vam kažem, mogu da pipne slanine, evo ti kesa i pipni preko kese. Da dam mu kesu na ruku, pipni, to je to, seci, onda on pokaže prstom gde hoće. To samo možeš kod nas, mislim, generalno u prodavnici. To ne možeš nigde. Tamo gdje ti stoji upakovano. A sad mi reci, dosta si putovao i ne znam, poznaješ inostranstvo. To što mi prodajemo i jedemo, pomenuo si jedan deo svinjskog obraza. To su maseteri, da. Kako se zove? Maseteri. I to ide kod nas gde, u paštetu? Pa da, to u principu ide u dosta jeftinije proizvode, a na zapadu je to jedan posle srca najčistiji mišić po samoj strukturi, to je mišić koji nonstop radi i koji je najčistiji. Naprimjer, u Švajcarskoj kila masetera košta 45 eura. Znači, to je specijalitet. A kod nas košta, kažemo, kilo na svinjskih glava 55 dinara sa koskom. Znači, eto, košta 200 dinara kad god više od koske. I jednostavno, ti kada bi nekom ponudio da jede maseter i svinjske obraze, uvijek vam daj. Možeš ti kao mesar da im kažeš, kad ti već veruju, već si sad na nekom glasu, već se zna za Đero Mesara, čovječ uzme ovaj deo obraza, a on na kraju uzme za 200 dinara nešto što košta u svetu 45 evra, a možeš ti mu kažeš i kako to da spremi, znaš, ispošću glupa, ono kaže, šta ja sad radim s ovim, ili u supu, ili u redu? Mi smo imali tu problem jedan veliki gde smo pokušavali ljudima da objasnimo da, na primjer, juneći maseteri, znači da kažemo se juneći glava, to su mnogo veći komadi, to su komadi ovako kao pesnica. Znaš, da su oni, na primjer, idealni za gulaš, zato što daje ono slast. Znaš, ljudi kupuju but, na primjer, uzmem i kaže, daj mi juneći but za gulaš. Šta je gulaš, je su kao drvo. Mislim, to ne. Znači, zna se za gulaš, šta ide plečka, ide vrat. Prošarani delovi koji su prirodno protkani masnoćom. I koji imaju sebi kolagena, je da bi izgusnuli sve to sada, ne dužim, da ne dajem. I ne, jednostavno, naši ljudi je totalno onako drugačije gledaju, neće, to je žilavo, on vidi onu opnu, to je žilavo, to ja ne mogu da jedem, to je tvrdo. Ja ne vedim, mi smo se borili jedno vreme na kraju sam digao ruke, mislim, ne mogu ja da pobedim vetar. Mi jedan vetrenjač, vetar nije pobedio. Ne, morat ću to da probam posle ove današnje priče, a reći ćeš mi posle kako da ih spremi. Kada se uđe u jedno preduzeće, javno komunalno preduzeće, kao što je pijac, svako od nas će reći pa ja sam od rođenja na pijaci, išla sam da pomažem babi nosi kese i tako dalje. A sa druge strane, ja tvrdim da mora da postoji određena odgovornost prema tome što radite. To je kao da se uhvatite najstarijih mostova ili najstarijih kafana. Ta ista odgovornost je prema pijacama. Jeste to kod vas pominje, da li ima taj sektor u kome definisano ne dirajte duh, to je neopipljivo, ali ne dirajte duh pijace. Se priča o tom? Pa da, da. Mislim, svaki sektor razmišlja upravo na taj način jer istorija pijace je istorija Beograda. Tako da taj duh neminovno mora da se očuva. I ono kada sam vam rekla, mi se trudimo da ih modernizujemo, obzirom da moramo da se prilagodimo i savremenim uslovima života i da negde odgovorimo izazovima konkurencije, ali da sačuvamo taj tradicionalni način prode i sve te proizvođače, obzirom da imamo proizvođače koji imaju i po 90 nešto godina, koji dalje, ako ne prodaju, onda prodaju njihovi unuci, deca, dakle svi su oni tu na pijaci i dalje, zbog njih ljudi dolaze na pijaci zbog tog odnosa poverenja, tako da svakako da postoji, ja pre nego što sam se zaposlila, ima tome sada već dosta, upravo i meni je delovalo kao o čemu, mislim, šta sve to preduzeće radi, odnosno čime se ono bavi, obzirom da sam išla na neku pijacu sa svojim roditeljima, koja je pijaca u mom komšiluku, koja mi je zanimljiva i volim. Onda sam upoznala naravno sve pijace, obzirom da ih ima 30, pa tu postoji administracija, ljudi koji su zaposleni na pijaci, kancelarije inspektora, mi tesno sarađujemo sa svim inspekcijskim službama, obzirom da je jako važno i kakav je kvalitet ispravnosti tih namirnica. Znate šta vas pitam? Pitam vas u odnosu na JUS i te naše standarde, da li je sad uvedeno to, kao što su hteli da nam zabrane da pečemo papriku ili ne znam, koljemo i jedemo mlado prase, je li ima tog nekog priterivanja, tipa da ne znam, mora da bude bar kod na jajetu i tako dalje, mislim, preskočite pijace, molim vas. Pa ono što važi za sve, dakle, mislim, važi za sve proizvođače, važi za pijace, važi za markete, to važi naravno i na pijacama, svi ti uslovi, zna se i gde se čuvaju jaj, na koji način, na svakoj pijaci se nalazi mlečna hala, ako nema mlečne hale, na onoj na kojoj ne postoji mlečna hala, nalaze se rasladne vitrine, postoji određeni temperaturni režim. To je u redu, da. Naravno, moraju da postoje sve
da imaju svu prateću dokumentaciju vezano za proizvode koji prodaju, naročito kada govorimo o lako kvarljivim namirnicama. Sad su recimo jako visoke temperature i ljudi se plaše da kupe i sir i meso. Ako ste vi sigurni da to neko kontrolisao, da postoji kancelarija veterinarskog inspektora, vama je onda svakako lakše da dođete na pijacu, kupite i bezbedni ste da to donesete do kući. Isto kada govorimo o voću i povrću, postoje te kontrole koje se obavljaju. Mi vrlo često i ne znamo kada je to, baš iz razloga da to bude metoda slučajnog izbora i da budu metodom slučajnog izbora odabrani i proizvođači i sami proizvodi, tako da su građani zaista budu sigurni. Mi jesmo javno komunalno preduzeće i građani su nam najvažniji, odnosno upravo zdravlje svih naših sugrađana. Kao neko ko radi u javnom preduzeću pijace i kao neko ko ima bebu kući i kao neko ko ima određen budžet, gde kupujete, iskreno, gde kupujete hranu? Pa imam tu sreću da nešto mogu, da nešto porodica može da mi donese sa svoje, da kažem, njive, i to je ono što je najbolje i ono što bi svako verovatno želao da može, naravno ne sve proizvode. A imam svoje prodavce, neovisno od toga što radim na pijaci, što sam ranije sa mamom, sada idem ja, ide moj muž, imamo malo dete, tako da nam je zaista najvažnije kakvu hranu jedemo. Ali idemo na pijacu, kad smo pričali malo pre o budžetu, ja sam razgovarala recimo sa kumom koja ne živi ovde, takođe živi u Švedskoj, pričali smo već o nekome ko došli u Švedski, i zaista smo komentarisali koliko je ovde jeftino, koliko je voće i povrće zaista povoljno. Dakle, ne morate imati neki veliki budžet da napravite neku i salatu i neko bareno povrće, kuvano, dinstano, nije važno, pa da ubacite i neko meso, zaista je povoljno, mnogo jeftinije. Sad verovatno je lakše onda da napravite, ne znam, sendvič, kupite neke grickalice, ne oduzima ni ovo puno vremena, ali zaista nije skupo, jer ako dođete malo kasnije na pijacu, to svi znaju, onda i cene padaju i bude povoljnije. Dakle, ako ne odete... Znači, kad odete kasnije, cene padaju i bude jeftinije, staro pravo. Ali nemojte sada, moram da vas prekinem, da ne bude sada da svi krenu kasnije pa da nema nikoga ujutru. Grdit će me proizvođači ako ovo budu gledali. Ali dobro, to je neko pravilo koje važi odavno. A isto je juče ubreno, ja da vam kažem, ali su samo niže cene i lakše. Mnogo se lome kod cenkanja. Nosi da ne vraćam kući, omiljena rečenica. Dakle, ti kupiš 2 kilo, onda 4... Molim te, nosi da ne vraćam kući. Ima tu još par caka, pričat ćemo, imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite u programu. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih postavio samo jedno pitanje. Slobodno. Pričate o pijacama i o hrani. Da. Da li može da se spreči dovođenje domaćih životinja, naročito pasa, na A zašto vam smetaju? Ljudi idu sa psom, jel, na to mislite? Kupac dođe sa psom i šeta po pijaci, to vam smeta, jel? Ne, ne smeta to meni. Nego? Nego životinje i hrana ne bi trebali da se mešaju. Cveće i hrana ne bi trebali da se mešaju. Cveće i hrana ne treba da se mešaju? Jeste, jel. Cveće u svetom polenu ima i otrova. Pa da, ali gledajte, generalno... Ali gledajte... Kao što se mlečni proizvodi odvojeni i prodaju su u halama, tako treba i sveći da se odvoju u potrebnom prostoru i da se prode van domašaja hrane. A domaše životinje koje idu pored tezak i zapišavaju tezak, da ne kažem još šta. A sad moram da vas pitam ovako, to odakle dolazi ta hrana, vi ste svesni da je to onda vrlo u kontaktu prvo sa cvećem, svaka ta koka, svako to jaje se uzima iz neke trave gde je neko cveće poljsko. Drugo, ja znam da sve mačke gradske, na ribarnice, na pijacama, tu je upravni odbor gradskih mačaka, prosto ne može da postoji ribarnica, da nemate bar 10 mačaka okolo. Treće, te mačke ne teraju seljaci zato što love miševe, jer miš jeste opasan, a ako su tu neke šnjuvaju neke mačke, to uopšte nije tako loše. I četvrta stvar, mislim da ne postoji mesto gde golubovi niže lete osim pijaca. Dakle, kad god prolazite širi... Znači, sad moje pitanje je kako vi da sklonite mačke od ribarnice, golubove iznad krova i kako da to jaje koje je uzeto iz trave nema kontakt sa cvećem ili taj paradajz ili krastavac, nema kontakt sa cvećem jer u cveću je polen koji možda bude otrovan. Mislim da to razdvajanje malo nije izvodljivo, a možda nije ni logično. Meni nije. Vama nije, meni jeste.
Ali, pa kako bi vi to izveli? Nema toliko mase kad pored ribarnica. To da ma se kako vrekam. Nema? Dođite kod nas na Bilonovu. Toliko je mačaka oko ribarnice, posebno tamo gde su izdvojene. I ja sam srećna jer znam da nema miševa. Uopšte nije stvar da li ja volim mačke, nego baš ne volim miševe i hranu. Ja sam na Vrčaru i na Kalinici ovoj pjesi, tamo nema mačaka, ali zato ima pasa previše. A da, oni tamo šetaju svoje kućiće, pa zato i nema mačaka. Ako nemaju psa i ako ga ne povedu na pijac, oni nisu im. A to govorite, to su oni mali, bili moderni psi što je 500 evra i 1000 evra štene, o njima pričate. Da, i ako neko proguta dlaku mačke ili psa, može da dođe do problema. Ma ja to vas razumem, ali generalno pijaca je otvoren koncept. Dakle, i golubovi, za golubove kažu da su leteći pacovi, a golubovi jedva čekaju vikend i pijacu. Dakle, to je onda zanimljiviji od parka. Ima svašta da se nađe. Ali lijepo je vidjeti čistu pijacu, a ne... Pa čiste. Nisam sigurna da će... Hvala vam puno što ste se javili, ali nisam sigurna da će da vam se puno ljudi priključi u ovoj želji. Mada ja razumem to ušetanje pasa po pijaci i stvarno mi nije... Ni meni nema logike zato što imam psa i idem na pijacu i ume da bude više komplikovano nego zabavno. Sad sledeće pitanje. Šta je to što je povoljnije u supermarketu pa pre odem u supermarket nego na pijacu? Pitam kao ženu koja radi i ima 4 dece. Ja bih voljela da ništa nemam iz supermarketa, da mi je sve, da im hleb iz pekare, sve ostalo s pijace. Pa to je najčešće hrana, meso. To su te akcije i povrće jako retko, pošto ili pijaca ili tu kod nas gde stanujemo ima jedna mala povrtarnica gde je sve... Piljerica. Jeste, gde je sve, da kažemo, domaće, nisu nakupci, nije ta vrsta prodaje, tako da to uglavnom tu, ali hrana, meso i te mesne prerađevine su najčešće izbor i sirevi, naravno. I sirevi. Đere, tu smo došli do tog vrlo važnog i vrlo ozbiljnog pitanja. Nena je pričala jednom, kada je krenula korona, i onda su umjesto penzionera išli na pijacu volonteri. Mi nisu imali puno posla, Nena se zabrinula zašto. Kaže, pa većinu ljudi je sramota da kažu kupi mi paštetu, ali jako je i na akciji ispod 23 dinara. Kupi mi ovo, ali jako je, bilo ih je sramota i ne bi bilo lakše zamole Nenu ili odu sami. Cena prerađevine ili cena mesa strašno zbunjuje ljude. A mi na dnevniku čujemo koliko košta kilo svinjetine ili kilo junjetine od poljoprivrednika kad je prodaju. Objasni nam te, kako to onda ima kilo salame za 700 i 600 dinara, a kilo svinjskog najjeftinijeg? Pa vidi ovako, sad nešto je jako dugačka tema, to bi možda trebali da odvojimo 2-3 emisije da bi to nekako sveli na nivo normalnog čoveka da može da razume kako to funkcioniše cijel taj sistem. Najbolji paritet je jedan ovako, da bi ljudi znali šta je dobro, a šta nije dobro. Znači, to je taj najmjer dami. Danas je svima dostupan Google, dostupan internet, sve živo. Ako ne znam, ja znaš ti, ukucaj mi koliko košta svinja. I sad, izađe cijena svinje 150 dinara. Jedan banalan primjer, stavimo se u poziciju da nas dvoje sednemo u auto i odemo da kupimo tu jednu svinju. I da je donesemo nazad i da je ubacimo u jedno crevo. I da je prodamo tako živo. Ona ne može da košta 180 dinara. I smo mi otišli po nju donijeli i ubacili smo je živo. Znači, mi smo dobili gotov proizvod na koji je uračunat PDV 20%, marža 20%. To kada odbijemo, dobijamo proizvođačku cenu tog proizvoda. I kada uporedimo cenu žive vage, znači dolazi po zaključku. Znači, to ne kupuju? U principu, gledaj, ja ne mogu da osudim i ljude koji to kupuju, jer više profila ljudi imam. Kupuje se. Da, ali gledaj, jer mi smo pričali o tome više puta, Nena je u tome učestvovala koliko su lekovi, koliko koštaju lekovi. I ja zato govorim, ne moraš da pojedeš 100 grama kobasice, salame, nije ni bitno, kupi 50, ali idi tamo gde znaš da je to meso. Dakle, izguglaš kolika je cena svinje, sve što je ispod toga, nemoj da jedeš. Naravno. Pazi, u principu, znaš kako, ja razumijem i ljude koji imaju četvoročlane, petočlane porodice, a imaju manje primanja. Oni jednostavno ne mogu da razmišljaju kvalitetom, razmišljaju kvantitetom, jer oni moraju da prehrane svoju porodicu. Ali ti si s druge strane prvi meni rekao da kada kuvam pasulj, da uzmem papak ili dva papka. Jeste, i baci i ne treba ti zapaška, primjer. I koliko mogu da koštaju dva papka? Znači da ne odem da kupim slaninu ili rebra u nekoj skupljoj na akciji, nego odem kod Đere i kupim dva papka. Dva papka ćete koštati 100 dinara, dva papka, primjer. Dva papka, 100 dinara i šta... Dobiješ kolagen, jer sastav papka ti je 99% kolagena. Znači, sva koža... Što znači da će meni koža da bude lepša. Što znači da će penzionerima biti kvalitetniji, zdraviji, zglobovi, a da će pasulj da bude kakav? Gust, bez zapaške.
Gustve zaprašnje. Eto ti primjer, ako hoćeš da se kraviš. Je li je papak pun kolagena? Znači, kolagen, jeste, kolagen je taj koji steže. Šta, moje bake ne znaju za kolagen, ali one znaju stari recept. Tako da oni upravo odu pa to kupe. Pa i to sam htjela njeno da pitam. Oni upravo, to je po tradiciji. Znaš, one znaju, stare su domaćice, znaju kako se, od čega se pravi. Tako da oni to kupuju. Inače njima... One su iste te koje ja čujem da pitaju, imate li šuplju kost, imate okruglu kost? Za supu. Za supu se kupuje. Tako. Šuplja kost. Čuveni Čikađura mesar na našoj pijaci dole, koji je isto to, što ti kažeš, ja odem i on pita, ili imate goste? Onda ako imamo goste, on daje kost sa mesom. A ako nemamo goste, on daje samo šuplju kost da se napravi supa. Tako i ovo. One su stare domaćice. One znaju tačno kad odu, od čega se šta prave. I naravno tu jedino i mogu da se malo cenkaju pa da kažu, čekaj sine, nemoj da mi daš ovoliko, aj mi odvoji ovoliko da napravim neki gulaš ili nešto, tako, tako. Tu mogu. Inače, ali generalno nema ta supa. Ta supa od te kosti je upravo ta ušteda o kojoj mi pričamo i to sa pijace što nema u marketu i da on sagne se i izvuče šećernu kost. I to je u dve kuće. Prva su penzioneri, znači žene koje su domaćice i znaju šta se od čega kuva, a druga je mlade majke koje slušaju i prve supe za bebu budu od šećerne kosti, tako se hrane deca dok nekada... To je to sa interneta, a mi bake ne znamo to sa internetom, nego mi to po tradiciji odemo i tražimo ono na što smo navikli. To je onaj paradajz koji mora da miriše. Znači, to je miris, ona ga uzme i miriše. Ono što je lepo, ja gledam na Bajlonovoj pijaci, ja gledam i na drugim pijacama, znači, hoće prodavac da to pipnu. Mislim, to je jako važno da oni mogu da pipnu, pa to je, probaj. Pitaš kako je, sam kaže, probaj. To je jako važno. I onda to je ta simbioza, mi pričamo sa njima, pošto je ovo, pošto, i to isto. A gde mogu da nađemo? On kaže, idi kod onog tamo, tamo ćeš da nađeš i tako. To je neka, ona reklama od usta do usta. Za to ne treba televizija. I šta je zbunjujuće? Pojeftinjenja koje idu 10. i 25. Sad idu samo 10. jer se penzije primaju sad samo jednomesečno. Nema više ono dva puta zbog korone, ukinuto prošle godine. I onda je tu zbunjujuće kad oni uđu u supermarket i onda tamo piše bit će 10%, 20%, onda na račun od recimo 600-700 dinara oni dobiju popust od 5%. Onda ja njima objašnjavam da osnovne životne namirnice nikad nisu na popustu. Pa onda treba da im objašnjava neko da ono što je već na popustu ne može da bude na popustu ponovo kad izađe račun čitav. E, oni to ne razumiju. To ne razumiju. Zato oni vole pijacu i onda pita ćerko, koliko ti ovo košta ovo? Da li mogu 200 grama ovog ili daj mi, izveberi mi samo dugačke šargerepe, mlade... To je ono što je, to je jako važno. A ima i ono obrnuto, Đero, da uđe i da kaže daj mi za 500 dinara nešto za gulaš. Ima i to. Ima, naravno. Eto, to je važno. On dođe, šta bi ti meni preporučio? Ja kažem, jel voliš da je masnije, da je nemasno, da je ovako? Kažem, daj mi po tom izboru. I ti mu daš i sljedeći put kad dođe naš koji komentar. Daj mi ono što mi dao prošli put. Pa da. I još jedna stvar. Kada dođu, ljudi se više ne stide. Meni je mnogo drago. Mnogo mi je drago što se ne stide toga da nema para jer je to opšte stanje i nije sramota. I onda kažu daj mi nešto, daj vidi da bude ispod 350. Ima i to. Naravno, daj mi levene, ne znam. Oni kažu daj mi levene meso, izvodi čovjek ima kod sebe, ne znam, 300 dinara. Za 300. I kažu, i to je jako važno. Jako važno da mogu da kažu. I uvijek pitamo da li može, znaš, pošto lupam, levene meso 380 dinara, druga kategorija levene mesa. 380 dinara. I ovdje sad kad ti njemu kilogram, pitam uvijek da li može za 400. Da zaokružiš zbog onih 20 dinara. Samo da dodamo tih 15 grama. Jer uvijek je problem tih 20 dinara ili 10 dinara sitno. I onda imamo problem da kaže čovjek da ne može, mora 380 tačno, ili može, nema problema nikakvi. A vas to ne iznervira kad kažu ne može? Ne, ne. Ja to razumijem. E pa to je to što u marketima nije njihovo. Nemojte shvatiti ovo kao opštu kritiku marketa. Ovo je, idemo ka tome da se zadrži ta ideja pijace kao deo srpske istorije. Moram da ti kažem, izvini, ono što ti upadnemo reći, zaboravit ću. Gledaj, koliko su se vremena promijenila? Pre moja baba, kad je išla na pijacu, išla je ujutru u 6 sati. Da, i jasno. I gledaj, nikada nije kupovala junetinu za supu. Uvijek je kupovala govedinu. Velika je razlika između govedine i junetine. Junetina je mlado june, a govedina je, da kažemo, krava. I zašto su uzimali govedinu? Samo zbog ukusa. I ta supa se kuvala ujutru od 7 do 1 popodne.
A danas dođu gospođe i kupe junetinu i kaže, bila je matora, kuvala se 2,5 sata. Da, ja kažem, mora za koliko da se skuva za 15 minuta. Kaže, piletina je bila gotova, raspala se, ovo nikada bude gotovo. Znaš, ja ne znam što da kažem. I moraš iz početka da ih... A ti si tamo, znači, ovako, psiholog, finansijski savjetnik, mesar... Sve po potrebi radiš. Sve po potrebi, a očigledno si između ostalog i baba. Da, i transportno preduzeće. Znači, ono što te nije naučila baba, to i transportno preduzeće. Imaću mene priču o ekspres loncu, to moram da vam kažem. Donela je Snaja, to je baka, došla jedna priča, i donela je ekspres lonac i rekla da sarma može da se skuva za 20 minuta. Baka je gledala i čutala i onda rekla, vidi čerko, tu sarmu ćeš ti da jedeš. Ti da jedeš? Moja se kuva 3 dana i krčka se i njen ekspres lonac se upotrebio tako što je ona stavila sve poređala u lonac, stavila varjaču i stavila mali poklopac sa rupom. Znate, oni poklopci što imaju rupu i oni natufne. I ona je to 3 dana krčkala, a upotrebila je ekspres lonac. Ja sam promislila, Neno, da je nešto posadilo taj ekspres. Nego je to toliko bilo. I ona kaže, tako se kuva, 3 dana se to kuva sarma, krčka. Tako da ona kaže, rekla sam Snaji, pa eto, upotrebila sam te ekspres lonac. Sad nije na pravi način, ali to je to. Ne može drugače. Pogledat ćemo ovaj prilog vašeg preduzeća koje je napravljen JKP Pijace, koje je napravljeno o istoriji Pijace. Malo se vraćamo i podsjećamo, ali da znate i sada, evo koliko je sati, ako izađete ima nekog na Pijaci i možete da kupite, a da znate šta jedete. Bojimo se uvoza, vrlo opravdano se bojimo uvoza, čak i da stavimo na stranu GMO hranu i da stavimo na stranu poreklo generalno te hrane i kako je napravljena i čime je prskana, bojimo se uvoza hrane zbog propasti našeg seljaka. Dakle, Pijaca ima debelo obostranu korist. Upoznaćete te ljude, čak i da je nakupac, on ide po selima i kupuje. Ide po selima i kupuje. Đere ispričao jednu zanimljivost o tome kad je neko došao i počeo iz druge zemlje da mu objašnjava šta je svinjetina. U Srbiji ne možeš da objasniš, ne treba niko ti objašnjava šta je svinjetina, svinja je naša. Ako ništa drugo, svinja je naša. Ovako je početak formiranja gradskih pijaca i dajmo sve od sebe da se to zadrži. Prva pijaca u Beogradu, pod imenom Pijaca Svetog Andreje, u narodu poznata kao Velika pijaca. Nastala je 1824. godine na Studentskom trgu. Do tada su seljaci svoje proizvode iznosili na prilazima gradu, gde su ih turski vojnici prinudno otkupljivali i po znatno višim cenama preprodavali u gradu. Posle učestalih žalbi na nasilje turskih vojnika, beogradski vezir sazvao je u svom konaku viđenije beogradske Turke i Srbe radi savjetovanja o tome da se učini u Beogradu jedno pazarište ili toržište. Tako je u centru društvenog života, u blizini puta za Stambol, nikla prva pijaca. Posle odlaska Turaka 1887. godine, Emilijan Josimović, arhitekta i profesor velike škole, predlaže izmenu pijace. Njegova zamisao nije u potpunosti ostvarena. Deo slobodnog prostora oko pijace pretvoren je u park, dok je primitivno uređena i nefunkcionalna velika pijaca radila sve do 1926. godine. Osim ove, u Beogradu su postojale i pijace Cvetni trg, koje je osnovalo Društvo za ulepšavanje Vračara, zatim Riblja, Stočna, Žitna pijaca u Zemunu i pijaca na Senjaku. Istovremeno, Beograd je tada imao i jednu privatnu pijacu, Palilulsku. Gradska uprava 1926. godine zatvara veliku pijacu, a umesto nje sagrađene su 3 nove, Zeleni venac, Kalenić guvno i Jovanova pijaca. Kako se broj stanovnika Beograda povećavao, otvarale su se i nove pijace. Smederevski Đeram, pijaca na Dušanovcu, Voždovcu i Karaburmi. Zeleni venac slovi za najstariju aktivnu pijacu na Balkanu. Istorija beleži da je na tom mestu još 1847. godine bio pazar, da bi 1885. godine po odluci uprave Varoši Beograda ta lokacija postala jedna od 7 fijakerskih stanica u gradu. Godine 1918. tu je održana prva skupština piljara Srbije, a 1926. godine nastaje za to vreme najmodernija pijaca. Zbog dobre organizacije, modernih tezgi i široke ponude robe, narod ju je nazvao kraljicom pijaca. Taj epitet nosi i danas, jer je posle rekonstrukcije završene početkom 2007. godine pijaca obogaćena novim sadržajem uz očuvanje njenog autentičnog lika. Prepoznatljiv simbol Beograda je i Kalenić pijaca, izgrađena na zemljištu koje je dobrotvor Vlajko Kalenić ostavio gradu
i prvobitno je nosila naziv Kalenić Guvno. Pijačna uprava formirana je 1933. godine, a pijaca proširena za veliki broj tezgi. Vratili smo se u studiju i sad ćemo da počnemo jedan deo razgovora, a to je ko sve radi na pijaci. Ja sam tamo upoznala neverovatne ljude. Inženjere saobraćaja i on popravlja, mislim, te satove i menja baterije. Upoznala sam ženu koja drži tri generacije žena svojih u kući, koje su vaspitane i znaju da rade, ali ako kažem sve, veruj mi, Neno, sve. Ko je to koga sve možemo da upoznamo na pijacama? Svaki put imam sa kim da se ispričamo ovo što priča Đera. Koja je najfascinantnija osoba koja se tebi je to ostalo urezana, pa makar iz detinjstva? Pa, meni iz detinjstva, da, to je jedan doktor koji je gajio voće i povrće na svom imanju koje je bilo u Barevu. I on je svake nedelje prodavao i pevao. I meni je to potpuno bilo fascinantno. On je dolazio iz Barajeva, prodavao nam to voće i onda je za svaku voćku on imao neku posebnu pesmicu. I ja kao dete to pamtim, da je i kad god smo to dobijali, i to je bila ona voćka koja se naravno nije prala, nego se ovako od rukav ili od pantalone. I ja, nažalost, i dan danas imam tu naviku da ne perem voće do kuće, nego volim da ga onako čapkam i da ga jedem. To mi je recimo bilo. A danas ima raznih profila ljudi koji tamo zaista, oni malo pre smo pominjali te stare zanate, ali ne, ja govorim o mojim penzionerima koji vole da rade i dan danas na pijacama, odnosno da prodaju nešto. To je obično nešto iz kuće, to je na onom drugom delu pijace koji nije hrana, nego je takozvani buvljak, iako to nije veliki buvljak na Starom gradu, odnosno na Bajlonovoj pijaci, ali uvijek imaju šta da prodaju. Imaju jednu divnu priču o tome šta prodaju. Uvijek je vezana. Uvijek je, da, ima neka legenda ta priča. I moram da priznam da sam nekoliko puta zbog te priče nešto kupila. Negde je to bio jedan divan ram za slike koji ima jednu istoriju i stvarno je prelep. A onda su neke druge, neke činjenice, nešto što stvarno onako može da bude i korisno. Ali ima divnu priču i onda ja tu priču samo nadovezujem svaki put. Negde valjda vezujem za svoj deo detinjstva i života gde sam takođe imala tako nešto sve po kući. I to mi je mnogo milo. A s druge strane, udruženje moje je sklopilo ugovore sa velikim hipermarketima gde ja preko udruženja zapošljavam penzionere da rade u hipermarketima te lakše poslove, takozvane lakše poslove. To je ono preslaganje onih rafova ili, ne znam, ona na onim malim zelenim pijacama kad nešto ostane da se baci, ili malo čišćenje. Tako ne rade u magazinima, ali oni ne mogu to da vuku. Ali je to jako zgodno zato što uz penzijicu taj minimalac od 35.000 kuća, Bogu hvala, prijavljeni su, imaju sve što treba, tako da su oni vrlo zadovoljni, a hipermarketi i veliki sistemi to od nas traže iz nekoliko razloga. Prvo, penzioneri su jako odgovorni. Jesu, mnogo su odgovorni. Oni apsolutno tu nemaju nikakav problem od radnog vremena, od toga šta treba da rade i kako treba da rade. A s druge strane, mladi ljudi nisu baš spremni za taj minimalac da rade. A nama je uz penziju dobro došao svaki dinar, a ne tih 35.000 koji dobijaju. Naravno, uvek su prijavljeni, imaju sve ono što treba da se... Jer to su veliki sistemi. Tako da mi je to milo. Nekad oni radi 4 sata, nekad je to puno radno vreme, ali vole to da rade i vole da... S jedne strane, oni vole taj rad tu, a s druge strane, kad pričam sa njima, oni i dalje imaju te stare navike koje se zovu moja pijaca, moj piljar, moj mesar. Eto, ja stalno pričam o tom čuvenom čekađuru, Đuri mesaru, koji je znao, imao je bazarče i ja sam odlazila da donesem kući to, ali je mama išla da plati. Dakle, ja sam mogla bez para da donesem kad su gosti, kad nisu gosti. Čak smo mogli da dobijemo i one svilene bombone, čuvene. Opet na crtu je to moglo, ali je pod uslovom da mu kažem da li sam dobila peticu u školi. Znači, to su moje divne uspomene iz detinjstva i mene pijaca vezuje za taj period života. Ona mi ima mirise i ukuse detinjstva.
I to je meni vrlo važno. Ja mislim svačijeg detinjstva. Bilo bi licemerno pričati o pijacama na Happy televiziji, ne pomenuti Marka Dolaša i njegovo uključenje u jutarnji program svaki put sa pijace. To je čovek koji je preskočio saobraćaj jer to se menja. Vreme, otvori prozor, vidjet ćeš i sam. I čovek koji je redovno svako jutro radnim danom odlazio na pijace, poznavao nas, sa jednim po jednim po jednim čovekom. Ovo je jedna penzionerka, mislim da je upoznao kod Kalenić pijace. Dobar dan, dobro jutro Koršita, dobro jutro i želimo i Katarini. Evo, ovdje se nalazimo ispred Kalenić pijace gdje ćemo, ja sam sreo svoju staru prijateljicu, staru drugaricu Živku i naravno Živka i ja ćemo Katarina našim dragim gledaocima i svima prisutnima u studiju da pokažemo još jednom izuzetne vežbe za buđenje organizma u svakom smislu i svakom pogledu. Znači, tu su i ruske, i od nekih ruskih doktora i od srpskih. Evo, samo da krenemo ovako. Prvo, pre nego što krenemo u vežbe, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Živka, šta nam ovoga jutra demonstrirate? Pa eto, istezanje da ne bi imali stomak. Ujutru se popije topla voda, našte, kad se probudi, i onda gubi se sav višak sala i debljina. Drugo, vežba je opšte zdravlje u životu. Treba svako jutro odraditi vežbe da bi čovjek bio zdrav i da ima... Koja je prva vežba, Živka? Prva vežba marširanje. Idemo ajde. Marširanje. To, Živka. Ovo moram da promijem. Ali ne moraš. Ali, Živka, koja je sljedeća vežba? Moramo... Odlično. Inače, Živka ima 70 godina. 76 godina. Pa vi gledajte sad. Tebi... Zašto, Živka? Organizam... Malo protreso da radi srce, bubrezi, jetra i svi organi unutrašnji. I kičma, i spoljašnji. I kičma i sve, da. Dobro, idemo sad. Evo, vidim. Odlično. Ko je sad, Živka? A kako ide sad... tupkanje, Živka? Pa sad sam radila uporedo sa ovim. Ali, tupkanje. Evo ovako. Šta se tu radi, Živka? Tu se radi, da, i onda sve se pročisti organizam unutra. Ovo je od jednog ruskog lekara, tako? Jese. Da se ne ustali... Da se ne uparloži. Da, tako je. Jeste, gljivice i razne. Sve radi kako treba. Znači, podigne se malo na prste i onda se tupne. Da, A gore ravno? Da. I koliko puta to ide, Živka? To jedno 15 puta. Kako 15, 100 puta ide? A ja radim svaki dan i meni je dosta. Dobro, ali idemo 15... 76. Znači ovako i naglo se pustimo da tupimo. A ovo uradite da bi stomak creva radila i to... To za žene... Da se slabi stomak. Onda uzmete ovo. Dobro. Ovo. Što god može ovako. Dobro. I onda probajte, onda stomak ide... A tupkamo tad? Ne. Ne, samo se propinje. Evo, vidite. Dobro. Aha, znači podignemo li... Evo. Osjećam, fenomenalno je. Dragi gledaoci, još imaš. A ono da kažem za moju predsjednicu. Za koju predsjednicu? Grodske. Evo ovo, vidite.
Ali ona je jedan od bisera koje može da... Dakle, čovjek je samo išao u pijacu i upoznavao sve ove ljude. Đera, za tebe je isto to pitanje. Znači, sa druge strane, vi prodavci, često pomislimo da ste licemerni, pošto sad u tim nekim modernim radnjama oni kažu, ja, pa to vam lepo stoji, pa probajte, pa izvolite, pa evo daćemo na odloženo i tako dalje. Nekako nas... kao, ne znam, sintetički nas mame, kao da je isti tekst svaki put. Da. A ili vi to radite da bi nas namamili kada ste tako otvoreni ili stvarno čovjek... Znaš, ako nekako je bez veze i monotono je da se komunikacija svede na to, dobar dan, izvolite, upakujem ti robu, dam ti, mislim, to mi je kao automat. Znaš, imao bi ulogu automata. Ako sam već tu, znaš, nekako mi prođe mnogo lepše dan i kad se smeješ i kad se iznerviraš i sve to sastavni deo posla. Znaš, meni je nekako kroz tu priču i kroz sve to slušaju i drugi i treći i četvrti i onda one čuje, aha, šta ste dali njemu, daj ti meni. Znaš, nekako totalno duh, totalno je drugačiji od onog... Puno drugačiji, pa naravno. Dobar dan, izvolite, ko je to. Ubacim ti kesu, izvoli. Mislim, kako bi se ti osjećala? Sad dođeš i kažeš, dajte mi do ovog komada, tri, koliko? Tri. Hvala, izvolite. Kao automat. Da, kao bankao, nekada 9-5 pa ti kaže koliko je sati, pa čak i tad su nazezali. Utisak, kad izađeš iz radnje, ništa. Ništa? Čak si tad, kad zoveš 9-5, zezali te tata pa te kaže hvala teto, moraš da se zahvališ za hvala teto. Vi ste u sredini, ta dva. Naravno da tamo gde postoje kupci, pijaca je za Boga i prodavci, da mora da bude svađa. Sad ću da nazovem pijačnu upravu. Sad ću da nazovem i da dolaze kod vas i da se žale. Đa jedna i đa drugi. I ja nekako vaše preduzeće generalno i zamišljam. Zamišljam baš tako. Pa postoji kontrola vaga, naprimjer, to je jedna od stvari, da, u svakoj pijačnoj upravi. Ne znam da li to svi sugrađani znaju. Da, pa ne, tu možete da proverite ako mislite da je neko izmrio manje, možete da vidite, ima toga, to se naravno često dešava. A one varijanta, da mi je trulo video dozgo sve, ne znam, trešnjice. Pa dobro, možete, mi možemo da reagujemo, ali sad ipak to je između prodavca i kupca, ne možemo sad... Ono što mi se mnogo sviđa, što je novo na pijacama, postoje mesta, centar pijace, trg pijace, kako nazove kako hoćeš, gdje je sada počelo da se žavaju fenomenalne stvari i dolaze klinci iz srednje muzičke škole i osnovne muzičke škole sviraju violinu i pevaju sa onom kutijicom ispred sebe. Dakle, ja sam se osjećala, uopšte neću da kažem kao Italija, Italija nije ni do kolena našoj Jovani, violinistkinje koja se proslavila u Knez Mihajlova još od osnovne muzičke škole i koja je sada na pijaci ta čast. To je neverovatno. Ona ima i sestru, da, mora da spreknem, koja peva. Ali tu su i stari, imamo i saksofoniste, i ceo sastav. I da, na svim pijacama i traže nam dozvole, gotovo svakodnevno, uglavnom su to vikendi. Njima je lepo, prodavcima, odnosno zakupcima je lepo, kupcima je lepo. Kome je to palo na pamet? I, dakle, vi kad im dajete te dozvole, da li se prijavljuje dovoljan broj ljudi, previše ljudi? To je nešto najlepše što se pijaci desilo. Pa, ajde sad, ne mogu tačno da se setim tog trenutka, ali kažem, mi zaista smo morali da se prilagodimo savremenom načinu života i to je jedna od stvari, dakle, da dovedemo i kulturu na pijace. Samim tim organizovali smo ranije razne manifestacije, ne samo Beogradski noćni market, pa s tim u vezi, eto, i muzičari su tu, tako da svima se tu dopada pokazalo se zaista kao jako dobre ideje. Imali smo i na zemunskoj pijaci. Je li isto to bilo? Kako nije? Muzika na pijaci. Evo sad ću da kažem kako. Znači, to su studenti koji su živjeli po studentskom domu i onda subota, nedelja, ujutru znaju tačno koja pijaca je kada i onda dođu do pijace. Ja sam beogradsko dete, pa ja to nisam radila, ali jesu moji drugari s fakulteta i onda počnu da pevaju iz kog su kraja. Pitaju, Striko, odakle si? I onda počnu s njim da pevaju, a onda on mu da nešto od svojih proizvoda da jedu. To je bilo iznuđeno u stvari, nije bilo na ovaj način, nisu se pare skupljale, nego su oni, zato što svi studenti nemaju budžet, nemaju para, onda su oni išli tako po pijaci, dobiju klopu, pa malo ovde malo sira, malo nešto ovo, tako da je bilo to potpuno drugačije. I nedeljni ručak. Upravo tako, to je iz tog razloga. Moram i tebe da pitam, sa druge strane treba tu decu pustiti, i sad sam videla u Crnoj Gori jedan prelepi prizor, koji sam redovno obilazila, neću kažem da je moj sin imao neke afinitete. Devojčica 10 godina, svi uzimaju po parče tezge od nekog, zamole baku i uzmu svoj deo i one tu prodaju ono što se ne prodaje. Mi to zovemo šljivciga ili ne znam, žižula, neke stvari koje stvarno tamo, recimo, ja mislim da ni kod nas nema da se kupi, kopriva, žućenica i tako dalje, i one to prodaju za svoj džeparac.
To vaspitanje te dece, to koliko oni računaju, imali ste 2 puta 3,5, dali ste im 10, ja vama, neverovatno, neverovatno učenje. Jesi razmišljala o tome da ih uključimo na taj način? Pa moje deca od 12. godine su prodavale ove lubenice na onim kamionima, prikolicama i to su godinama radile. Sad su malo ušle u neke te godine, pa nije baš lepo da... to rade, naše su neki drugi posao. Meni je to baš bilo interesantno i stalno, to je posao 10-12 sati, zavisi kad, gde, kako, pa onda ajde preko nedelje, jedna drugu idu da donesu hranu, dodatno vodu, sunce, suncobran, sve, a vikendom sam išla ja i mogu da vam kažem kad odem da im odnesem, podem na 2-3 mesta da im odnesem vodu i hranu, ja sednem, meni toliko njih bude žao. S jedne strane, to je neki moj lični onaj osjećaj, a s druge strane, apsolutno ne mislim da je bilo koja greška pustiti ih da rade, pogotovo što su svesni, imaju svoj dinar, mogu da je slatkiš, sladoled, gluposti neke, neka garderoba, nešto u zavisnosti od toga, ali one su od 6. do 8. razreda. I prošle godine jesu, znači do prve godine srednje škole svako leto su išle i prodavale lubenice. Vaspitna mera pijaca, zaista u pravom smislu da radi, da zaradi, da shvati šta znači navući taj dinar, jeste da ih na neki način uključite u posao, a najbezbednije je pijaca. Preko dana, promet i tako dalje, pa nek očiste, nek ponesu nekome kese. Moramo da ih vaspitavamo tako da mora da se radi i da, za Boga, pošto jedno vreme postojalo i to, da to nije sramota, a postojalo jedno vreme i taj stid od rada. I vas sam htjela isto to da pitam. Dakle, postoji ta zabrana. Evo, čovjek je zvao za kuće, zvali su za... Koliko ste vi strogi u tome? Pa postoje neka pravila procedura koju mi moramo da poštujemo. Nama je snimač Skupština grada Beograda, tako da mi ne možemo da se ponašamo mimo toga. Zabranjeno je uvođenje pasa, mada po gradskoj odluci dozvoljeno je do određene visine. Da, do određene visine. Tako da sad na neke stvari možemo da utičemo, na neke ne, kažem, ali obzirom da smo mi gradsko preduzeće, nismo privatno, onda moramo da se ponašamo. Sada se iznadilo to pitanje ovog čoveka, mislim, neće životinje i hranu, pijaca bez golubova i bez mačaka je prilično ćelava pijaca. Pa mi se trudimo da higijenski uslovi zaista budu adekvatni kao i u svim prostorima, evo gospodin zna koji ima ranju, kao i u svim prostorima da se prodaju namirnice. Tako da, naravno da je to kao i kada se prodaju recimo, ne znam, lešnici, badima, što je to bude poklopljeno, zaštićeno i tako dalje, da se jaja, kao što sam već i rekla, i mlečni proizvodi čuvaju u određenom temperaturnom režimu, da sve to bude adekvatno i čuvano i izlagano. Tako da, ne znam, mislim, znate kako, svakom će nešto zasmetati. Ako vam kažem da je postao neko i ko se žalio na tu muziku, tako da verovatno neko postoji. Žalio se na muziku? Pa da, ima i toga. Mislim, ne često, ali ima i bio je postao slučaj. Tako da, znate kako, ne možete svima ugoditi. Mi se zaista trudimo da i unapredimo te pijace i, eto, zaboravila sam malo da kažem, imali smo čak i izložbu u Mlečnoj hali na pijaci, to je bilo pre više godina, ali trudimo se da one budu interesantne ne samo po ponudi, već i po nekim drugim stvarima, obzirom da je to tako funkcioniš u stvari i u svijetu. Sad smo otvorili tu paleusku pijacu koja je potpuno drugačija od drugih pijaca, ali mislim, uvek ćete naići na nekoga kome nešto ne odgovara. Da, naravno da svako treba da iznese primedbu i mi smo tu svakodnevno. Evo i danas smo odgovarali na razne primedbe. Ako se neko žali da, ne znam, postoji neka rupa negdje ili nešto, mi to sve, obzirom da to naravno obilazimo, gledamo i sve se trudimo da popravimo, svakako ako je neko nešto video što mi nismo, da ćemo to istog trenutka reagovati, poslati službe na teren, uraditi ukoliko je nešto potrebno, ali znate i sami, uvek postoji neko ko se žali, nekome kome nešto ne odgovara. Ako su se žalili na muziku, sve mi je jasno. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Alo. Dobar dan, i programu ste, izvolite. Dobar dan, ovde Zemun sa druge strane. Zemun s druge strane. Jeste, pošto ste vi u Zemunu, nijednog momenta, niko od vas, stvar jednog, samo trenutka, sekunda je spomenjena zemunska pijaca. Pa šta je s vama, pa Marko Dolaš je tamo... Ne, on ide pa se tamo zeza. Ako mi govorimo o ozbiljnim i lepim stvarima, Zemunska pijaca i Pančevačka pijaca, da oni su blagodet Beogradskoj pijaci. Da ne beše te dve pijace, krajem 19. veka ne bi stiglo povrće u Beograd. Beograđani i Srbija nikad nije gajilo povrće. Pa stiglo bi valjda nekad nekako dobro. Znači, krajem 19. veka, uvođenjem parobodne linije Zemun-Beograd-Pančevo, zemunske piljarice u Beograd, ono salatu, peršun, harfijom, kelj, paradajz, španac, grašak,
čak repu, crvenu, belu i tako dalje. To su neki podaci koje gospođa iz Beogradskih pijaca mislim da ne zna, a to se zna u Zemunu i Hahaj. Evo u Zemunu ima još jedna mala digresija. Vi ste čuli za Milera, slatki Milera. Da. To se prodaje samo na jednom mjestu u Zemunu, a ja ga koristim preko 60 godina. Za šta ga koristi? Pa on se svako jutro uzme, subota ili nedelja, vruć hleb, namaže se, mladi sir i bela kafa. To evo sad vam je ova gospođa iz Beogradskih pijaca rekla da se prodava zove Žika. Tako je. Pa vidite da Žika jeste, ali njegova mama, Snežana, koja je pre njega došla i ona je prva donela iz Vojke mladi Milera, koji je naučila od Švaba. A mi Zemunci, pošto imamo i levu i desnu stranu, pa učimo sa više strana, taj mladi Milera nešto je najlepše za decu, a pogotovo ujutru ili uveče. Eto, toliko, ali trebate se malo vratiti na Zemunsku pijacu koja je donela mnogo toga Beogradu. Hoćemo. Ne, ja se nikada nisam zamerala Zemuncima. Ne govorim je o zameranju, nego da se poštuje neke stvari. Starina. Ispoštujem. Zna se kako je šta došlo. Mi smo bili, nažalost, pod Austro-Ugarskom. Imalo i loših i lepih stvari, ali, na primjer, lepa stvar je pijaca. To što je Salida, sa ratnog ostrava, pošto moja prababa je bila piljarica i pre Drugog svjetskog rata, i za vreme Drugog svjetskog rata, i posle Drugog svjetskog rata. Inače, Zemunska pijaca nije gde je sada. Ona je bila gde je sad magistrat. Aha. Od opštine do krsta. To je bila pijaca, da bi se posle toga preselila 60. i 70. godina na sadašnje mjesto. Eto, toliko. A to beogradske pijace treba da znaju. U suštini ne znaju jer su mi bili uvek svoji u odnosu na Beograd. Hvala, toliko za sada. Dobro. Prelazimo na Marka Dolaša. Ja se tako dobro nadam da je sa Zemunske pijace ovo uključenje. Dobro jutro, Koršita. Želimo dobro jutro i Katarini. Evo, mi smo ovde, eksperimentišemo. Moramo priznati, šalimo se, pokušavamo na razne načine da se zabavimo. Takva je situacija, takve su okolnosti i ja sam hteo da se solidarišem sa našim radnicima na pijaci. Oni su zatvoreni i ja sam u ovom trenutku želeo da budem zatvoren. Naravno, sve za naše zajedničko dobro. Goco, dobro jutro. Dobro jutro svima, poštovanje. Goco, sad malo da se uozbiljimo i kažemo, ovde na tvojoj tezgi ima raznih stvari kao i uvek, ali ono što je najbitnije, a to je retka stvar kod nas, da si ti jedan od retkih proizvođača. Dosta ima proizvođača, ali ima, boga mi, nakupaca. Ovo je tvoja tikva. Jeste. Mi imamo sobstvenu proizvodnju, nije preprodaja u pitanju, ima dosta veliki asortiman povrća, trudimo se da to bude sve kvalitetno, zdravo i tu smo. Odlično. Goco, dugo se nismo videli. Kako si ti provela ovaj koronirani period? Marko, drago mi je da se ponovo vidimo, da se družimo. Pa šta da ti kažem, meni je ovo sve i vanredno stanje i ovo prošlo radno. Jednostavno, bavimo se ovom delatnošću, znači potrebno je narodu pružiti hranu i u vanrednim okolnostima i u redovnim, tako da ja sam radila stalno. Vi ste divna porodica i divan odnos imate sa suprugom, ali mnogima je bilo teško ovo vreme s obzirom na to da su konstantno morali biti zajedno. Znamo, nije to zbog toga što nema ljubavi, nego je to, ja znam, muško mora da izađe iz kuće. On ne može da bude sve vreme u kući. Ne može. I mora negde da se nađe to rasterećenje. Kako ste uspevali? Pa mi smo našli lepo rešenje. Ja sam ovde radila, a suprug je bio u njivi, tako da podelili smo se i sloga i ljubav cvetaju. Boga mi, to sigurno bila njegova ideja. Pa njegova, priznajem, njegova. Neko je morao i da bude na imanju da radi, on je sa decom uglavnom bio tamo, ja sam ovde radila, tako da poželimo se taman kad se vidimo. Goco, mi se malo naravno i šalimo, ali je li to
u principu u svakoj šali ima i malo šale, jer to recept za ljubav, za konstantno raspoloženje u braku? Pa jeste, jer sve što je opterećenost ne bilo čime, sve to smeta. Znači, potrebna je i određena razdvojenost i da se ljudi udalje malo, da bi kad se ponovo zbliže, bilo im zadovoljstvo i bilo lepo. Čežnja. Čežnja, naravno. Nažalost, neki i prevare svoju suprugu, ali sada supruge ne opraštaju, više ne opraštaju. Nekad su opraštale zato što on vidi šta je napravio i vidi šta je izgubio, šta je mogao da izgubi i vraća se kući ko bubica. Pa tako je. Više ne greši. Svuda pođi, ali svoje kući dođi. Tako je. Ovo je priča sa pijace i ovo je pijačna tema i ovo može da se čuje samo na pijaci. Međutim, ova žena je proizvođač, nakupaca ima. Moram da ti pitam kao proizvođača, kada nakupac ili neko ko uzme tvoju robu pa to što ti kažeš proda za ne znam koliko, to ćeš ti znati više, je li te zaboli to? Niti je oprao mašinu, niti je išao po svinju, niti je kupio tu mašinu, niti... I pritom ti odeš do grada i vidiš da je ta čuvena, nebitno šta, đerina, slanina, viršla i tako dalje, tamo otišla, a njemu čiste ruke, a mnogo veće zarade. Znaš kako, ja to ne gledam, ja ne krivim te ljude uopšte. To je ko šta želi da radi u životu. Ja sam se opredelio da budem proizvođač i to je moj. Sad ja idem to drugom filozofijom. Meni je poenta da se roba vrti. Znači da moja roba izlazi sto više. To ti je najjeftinija reklama koja postoji. Jer ako moj proizvod pod mojim brendom se prodaje u tvojoj radnji i prodaje se jako dobro, to je moja reklama. Jer taj proizvod će se naći posle druge prodavnice, treću, četvrtu, petu. I onda kako radiš? Mala cena puta velika količina. Povećaš obrt, tvoje robe ima svuda, zastupnja si svuda i to izlazi. Sad vidi, uvijek je trgovaca bilo... A mi ako dođemo kod tebe na pijacu, u mesaru, mi ćemo to mnogo manje da platimo, ali ti nije, ali znaju ti ljudi da postoji. O tome ti pričam sad i kod ove žene koja nije nakupac, jel, nego proizvođač, da prosto postoji razlika u ceni. Naravno, to je uvijek bilo. Naravno. Preprodavci uvijek najbolje prolaze. Preprodavci uvijek najbolje prolaze. I ti se opet uhvatio za proizvodnju, zašto? Pa jednostavno volim proizvodnju. Znaš, meni je nekako, kako da ti kažem, meni ispunjava više kada ja nešto napravim, da je mojih ruku delo i da tu stoji moj brend, moj ime. Da sam ja to napravio i da ljudi kad pogledaju proizvod, daju da je moj proizvod, ja sam ga pravio. Nisam ga kupio, preprodao, jednostavno nalazim se u proizvodnji i volim taj deo posla. Ja stvarno mesarstvo volim. Znaš, mesarstvo je sad to otišlo malo daleko, više to nije ono, da kažemo, mesarstvo što je bilo nekada, kad sam ja išao na zanat 95-6. godine, kad je bilo sve u ruk. Kičmatanc, znači sve vuci, nosi, tegli, nije bilo mašina, mislim, tada sada ove mašine koje imamo, oni su možda mislili ti mesari, da kažemo, sada su pokojni, da su to svemirski brod. Šta je sada, znaš, zastupljeno je. Tako da danas u principu mesarstvo je otišlo toliko daleko da sve rade mašine. Ljudi su tu da rukuju mašinama, postoje poslovi koji moraju da se rade ručno, ali se teži ka tome da se olakša što više poslova, jer je sve manje i manje radne snage. Jel imaš ti taj problem? Pa vidi, generalno svi ih imaju. Znači, mladi jednostavno niko, ne zbog mesa, nego generalno nijedan zanat nema više radne snage, svi se opredeljuju da budu menadžeri, bankari, fakultetski obrazovani ljudi. A koliki su to zarade? Pa se beži od toga. Evo, Nena je rekla da za minimalac penzioneri rade u velikim marketima. Koliko to zarađuju mesari? Tako malo? Pa vidi, gledaj, da ti kažem, minimalna plata ti je mesara od 50 pa na gore do 150 hiljada mesečno. Pa to je standardna plata. Da. Rade jednu smenu 8 sati, prijavljeni su, imaju slobodne dane. Znači, kao i u svakoj drugoj firmi. A ima i mesar od 150 hiljada? Jest, ima mesari koji imaju i 300. I 300 hiljada, jel? Naravno. Dakle, bitno je, zavisi koliko šta hoćeš i koliko se potrudiš. Upravo to i u koliko velikoj firmi radiš. Postoje negdje gdje su tehnolozi plaćeni, nevjerovatne cene. Naprimjer, prehrambeni tehnolog je jako plaćena profesija. Nosi beli mantil i tu je na osnovu pogonu, prati proizvodnju. Mislim, do duše, on nosi jedan veliki deo tereta što mora da isplati svaku proizvođačku cenu, sastav, on stoji iza tog proizvoda, deklaracije tog proizvoda, šta je unutra, analiza svega toga, ali je za to debelo nagrađen. Znaš, u pekarstvu isto nemamo zaposlenih. Evo, ja sam imao slučaj, pošto deca se bave fudbalom i bili smo u utakmici neku i sedela je devojka do mene i kroz priču, došla dete da igra za taj klub, nije ni bitno, čime se bavi meso i kao, nama su tražili sad neka firma iz Novog Sada 30 mesara da im uvezemo. Uvoze se mesari iz Bangladeša. Iz Bangladeša? Da, mesari, argonci. Iz Indije. Jeste, evo, znači oni imaju agenciju za uvoz. Uvoz mesara? Jeste. Evo sad, na primjer, u Pančevu. Ja pričam u gradu gdje živim. Nekretnine, zgrade koje se zidaju. To su 90% ljudi, Turska, Bangladeš, znači naših najmanjima. Ali bar jedu meso? Pa vidi, jedu oni, to njima su plaćeni, doručak, ručak, sve to. Ali hoću da ti kažem da mnogo radne snage sa strane dolazi.
Znači, i sad, možeš ti njega da primiš, nikakav problem nije, u mesarstvu ne treba puno priče, ne znaš šta pričamo. Vadi kosti odatle i to je to, mislim, da. I tamo i ovde se vadi isto kost. Znači, kako ti kaže, štete što jednostavno zanati izumiru. Jednostavno izumiru, sad keramičara naći, to je nauka. Nauka, u mestu gdje ja živim, u tom delu Pančeva je bilo molera da su mogli da kreće celu Srbiju. Sada može da ih nađeš troje. I to su bili učenici majstorima, koji su otišli. A oni su ostali i sad njih troje imaju posla, poginuš od posla. I neće da rade. I neće da rade. Neće. Znači, neverovatno je. Ja gledam omladinu, sad 16-17 godina, to su širi kukovi nego ramena. Znaš, kada pogledaš nikada ništa u životu po rukama, kada im pogledam ruke, nikada teže od kašike ili olovke nisu podigli. Ja kažem, vidi, ja moju decu teram da rade ne zato što ih mrzim. Ja smatram da je najbitnije u životu samo da imaš radnu naviku. Možda ne završiš fakultet. Da budeš ne znam šta, ali ako imaš radnu naviku, nikad gladan ostati nećeš. Najbitnije je da voliš da radiš. To je najbitnije svega. A sve ostalo je najmanji problem. To je taj vaspitni. Da budu pedantni, da čiste, da sklanje za sobom i da hoće da rade. To je po meni, to ja želim samo da im usvadim. A sve ostalo šta će biti i da li će da završavaju škole ili ne. Kad hoće da radiš, posla im uvijek. Manje važno. Bitno da hoće da radiš. I nikad vlada nećeš ostati. Ma, da. Sviđa mi se, dakle, i ti kao, eto, sad svako na svoj način, vi, Marija, imate malu devojčicu, sad kad čujete sve ovo, od čega ćete da krenete? Će morati da nosi, devojčica, ali tako? Da, devojčica. Morat će da nosi kese s pijace, morat će da upozna, da prepozna kakva je GMO paprika, kakva je sveža paprika, jer vas uče tome. Jedan od proizvođača je došao, isekao na pola i pokazao, nema semenke GMO, otvorio svoju papriku, puna semenke i domaće paprike. Jel vas uči tim trikovima tamo? Pa da, naravno, za sve ovo vreme koliko ja radim, puno toga sam naučila, obzirom da nisam iz tog sveta, završila sam potpuno drugi fakultet, tako da da, znači mi, ali mislim da smo to već naučili u porodici, svi kad odeš da vidiš, znači onaj paradajz koji lošije izgleda, da kažem, tamo onaj paradajz koji nije iste veličine, nije iste boje, nije izgleda kao plastičan, je najbolji, isto tako i jabuka i sve ostalo i voće i povrće, postoje neki trikovi, ali vidi se prvo boja, pa onda svežina, tako da mislim da ne možete da pogrešite. Da, da. I to što ste rekli na početku ove emisije, kada prođeš i kada udahneš sve to iz pijace, to je život i to je ono što spalja naše sele, naš grad. Sljedeća stavka je garderoba. Imati tolike devojčice i kupovati garderobu, to nikako ne dolazi u obzir tržni centar Knez Mihajlova. Pa dolazi, preko administrativnih zabrana. A da, opet način plaćanja. I onda se je godinu dana. Jel, pa, zavisi kako se ko snađe, mislim, prosto. Jel idete na pijacu po veš, čarape? Da. Ipak je pijac i dalje zakon za to. Jeste, zeleni venac. Kad se vraćam s posla svratim, imamo tamo ženu koja već par godina unazad uzimamo taj donji veš. Čarape u borči na pijaci i tako uvek. Gde nađeš neku pogodnost ili nešto prosto za tu količinu dece, prosto potrebno je, mislim. Trenerke za ulicu, za dvorište, za kuću. To dok smo bili mali, sad više to. Da, oprema za fizičko. Šorceve i majice za fizičko i tako da. Ajde da su pametno da se dete ne upali i tako dalje. Pijaca. Donji veš, bilo je ostalo. Normalno odu devojke kupe lepo za, jel, što kaže, imate za ne daj Bože i za daj Bože. Ali pijaca je najpoznatije mesto za pomoć, za prodaju domaćeg veša od Ariljskog pamuka. Naravno da je tamo bio i Marko Dolaš. Da se ne nose proizvodni asortimani o kojima ćemo sada pričati, nose se u oskudnom smislu, a ova tezga daje sve te proizvodne asortimane, znači u širem smislu. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospođa Milanka. Da. Milanka, ovde imamo, šta imamo sve od proizvodnog asortimana? Pa ima bokserice koje za muškarce, onda imamo ove male gaće za ove mlađe, a imamo i duboke gaće koje nose ove starije. E, duboke gaće, one prekrivaju, znači, i bubrege, i moraju žene da čuvaju jajnike, šta sve? Pa to je to što ste vi rekli. Znači, mora jajnike, bubrege, donji stomak mora da bude prekriven, da ne bi zbog rađanja dece. Sad smo vrlo ozbiljni, znači, devojke sve ređe koriste, sve češće koriste oskudnije, možete ovuda, gospodine, oskudnije odevene donji veš, ovo je malo šire, evo sad ćemo snimiti. Znači, koliko su ove i u raznim bojama čipkane gaće? To su 150 dinara, inače su čist pamuk. Čist pamuk? Čist pamuk. Je li to turski pamuk? Jeste, turski pamuk. Nema boljeg od turskog pamuka. A inače imamo i ove male, ali su isto
isto su malo dublje. Dobro, ovo je za manje gabarite, ali isto prekrivaju, znači, zdravlje. Prekrivaju, da, ali one što one nose, to ja nemam. Jer ja to, mi to ne uzimamo. One tanke. One tanke, da. Da. Hoćete samo pokazati ovo jedno kako izgleda. Znači, to bi bilo to za ovo uključenje. Drage naše gledateljke, čuvajte jajnike da bi mogli da rađate i da bi mi naravno pobedili ovu našu belu kugu. To su priče, i to je jedna poštena tezga. Dakle, to su priče, to je to o čemu govorim. Sad vas moram da pitam koliko tu može da se zaradi. Zato što treba platiti tezgu, treba odneti kući neku platu. Ima onih ljudi koji stvarno ozbiljno zarađuju na pijaci, a ima onih ljudi koji se živi namuče, a to je preterano skromno. Ali imate uvid u to? Pa nemamo uvid, imamo više priče, odnosno kolege koje rade direktno na pijaci sa našim zakupcima, pa može. Neki su se zaista, kako da kažemo, bogati, odnosno fino zarađuju, neko manje, kao što i sami kažete, nama je nekako najtužniji kad vidimo da proizvođači slabije prozobzirom se toliko muče, koji se bave, mislim, stvarno teškim poslom kada govorimo o toj uzganju voća i povrća, i onda kada neko dođe i cenka se, okej, da se cenka ako je neka cena viša, ali kada se cenka za nešto što košta, ne znam, 20 dinara i vidite neko je onako fino obučen i ima neki standard, onda je to malo tužno, a to isto ne bi uradio u hipermarketu ili u nekoj radnji gde se prodaje garderoba koja nimalo nije jeftina. Da, platio je majicu nekoliko hiljada, onda se cenka za zelje. Jeste. Pa, obzirom po tome kako se traže tezgi i lokali na pijacama, sigurna sam da se dobro zarađuje, jer ne bi bilo tako, a građani dolaze, mi imamo taj kult pijace. Dakle, postoji veliki interes za zakup. I dalje ne opada interes za zakup. Pa ne opada, samo što naravno proizvođačima je sve teže, obzirom da upravo to, kao što vidite, nije lako gajiti svo to voće i povrće. Neko mlađi ljudi prosto ne žele time da se bave, i dalje ih ima. Neko čak odlazi iz grada u selo pa se time bavi. Imamo i te slučajeve. Samo što se menja. Menjaju se i delatnosti, menja se prosto. I lokali se zakupljuju i tezge. Ali i dalje postoji i keramika, oštrić, noževa i te elementarne stvari. Korpari. Korpari, bravo, da. Korpari. Sada prelazimo, u stvari vraćamo se na hranu. Vas je 4 ćerke i moram da vas pitam za kolagen. Dakle, sad ćete dobiti ozbiljni recept, osim da kuvate pastu sa papcima, dobit ćete ozbiljni recept gde se sve nalazi kolagen. Zato što jedna moja koleginica pitala Đeru šta se stavlja u paštetu, stara, jel, čitava, postoji priča, horror o tome šta se stavlja u paštetu, onda smo dobili u stvari, dobili smo preporuku za pihtije i... Čekaj, to kad smo pričali u hladniku, tako? Da, mi smo pričali ne za švarglu, dotakli smo se tega švarglu. Švarglu, bravo, pihtije i švarglu. Jeste, da, kuvani proizvod i u principu kao i pašteta, kuvani proizvod. I sad, pašteta u zavisnosti, znači, da kažemo, ja kad sam bio učenik, pašteta se radi, ali isključivo od svinjskih glava. Znači, polovine svinjskih glava koje se kuvaju, crna džigerica, granik slanina, to je ona vratna slanina koja je unutra. I to je to, od toga se sastavila pašteta. To se sve skuva, odlazi u jednu mašinu gde se to samelje na jednom kuteru i dobijemo paštetu koja je u onako tečnom stanju. Normalna kožica se ubacuje, kuvana kožica, baš zbog tog kolagena da bi zategla tu paštetu, bi imela namazivost, jer jednostavno kad bi je stavili u onako tečnom stanju, nema šanse da je namažeš. I to je proizvod koji je jako čist, ali u zavisnosti samo od cene je razlika da li u pašteti ima veći procenat mesa ili ima manji procenat cena. Znači, samo cena diktira kvalitet paštete. A što se tiče da je loš sastav, ne. Jednostavno razlika je u procentima mesa. Koje skuplje ima veći procenat mesa, koje jeftinije ima manji procenat mesa. E sad, to meso koje se zajedno kuva, taj deo obraza koji je košta u Švedskoj 45 evra, a kod nas, ne znam, 10 dinara, kad se to zajedno kuva, objasnio se još jedan proces ispuštanja te supe i šta se daje? Da, naravno, jer pazi sad ovako, kada se kuva u jednom velikom kazanu, na primjer, kažemo 300, 500, 700 hiljada litara, nije ni bitno. Samo masnoća odlazi gore. Znači, to je normalno, i kada kuvaš supu, masnoća odlazi gore. Ta čista supa, da kažemo, posle kuvanja, ostaje dole, ispušta se na slavini i ona se dodaje u švarglu, u paštetu, u sve to. I onda ti dobiješ ono čisto od kolagena, da kažemo, supa koja veže svu tu masu švargla. Ti kada pogledaš švarglu, to je kao da ima želatina unutra, ili tako? Da. Zovu gel, želatin. Gel, da. U stvari, to je taj kolagen koji izlazi iz kožice, iz svinjskih glava, iz kožure, faktički iz kožure. I ti ga sakupiš tu na jedno mesto u toj supi i dobiješ tu jednu kompaktnu masu koja je zategnuta. Tako se kuvi pihtije, tako i sve ostalo. Kada su čuli da ide koža u paštetu i to, svi su, a u stvari su zaboravili da se to jede, i kad ga ispečeš meso, ona hrska, koža se jede pa se jede. I sa pečenjem i svuda. Znači, slanina nekada, ja se sećam, baba moja, slaninu kada pojedu, kožu koju ostavaju, bacaju i pasulj. Da. To je tako bilo ja kad sam bio dete.
Pa uvek je to i sad je to. Mislim, to je sasvim normalno, ja ne znam šta ljudima čudno. Pa drugi šmek ima ukus, miriš. Pojave kože, znaš, oni kao ljudi kao začuje, kao koža, znam misli koža. Ja znam si melješ kožu, da. Kao melju se papci, melju se još ta mašina nije napravljena koja može da samelje papak, a da ga ne bi osjetili. Druga stvar, znaš, to baš, evo, želeo bih to da ti kažem, znaš, čitam tako komentare kao tu se melju glave, melju se papci, melju se, da i sve to može da se samelje. Kreste, oči. Jest, e sad primjer, sve se to samelje, sve se to spakuje u neki proizvod. Taj proizvod postoji, ja trebam da ga deklarišem, šta je to, šta je sastav tog proizvoda. Pre puštanja u prodaju ja moram da ga pošaljem u CIN ili bilo koje akreditovanu kuću koja će da radi nutritivnu vrednost i sastav tog proizvoda. Jer ja na deklaraciji napišem da on u sebi sadrži to, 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 to i to. I ja to dam njima. Oni kad urade analizu i uporede sve to, oni proba kažu ovdje ima kalcijuma 6000 puta više nego što vam piše na deklaraciji. Znači proizvod ne može da ide u prodaju. Tako da to je nemoguće mleti sve što ti padne pod ruku i ubaciš u tu mašinu i kao samelje naponimo srevo i to je to. To tako kad bi bilo to, pola nacije ne bi postalo. Znači bilo bi više trvanja nego što je ljudi umrlo od preklada virusa, gripa i bilo čega. Znači to je nemoguće. Jednostavno to, da to ljudi tako, znaš, da kažem, prosto lupaju. Nemaju šta da pričaju i lupaju gluposti. Znači, konfiskat, postoji konfiskat u svakoj klanici ili prerađivačkoj u mesnoj industriji, postoji odeljenje konfiskata. Postoje jagodinska firma i ostale firme koje dolaze i nose konfiskat. To je ovako, kosti koje se ne prodaju. Koža, krvavo meso, iznutrica, to se sve skladišti u konfiskat. To dolazi jednom nedeljno, postoje hladnjače, kontejneri gdje to stoji, oni to tovari, to odlazi dalje spaljivanje na preradu i sve ostalo. I šta se dešava, šta se dobija spaljivanjem, preradom? Pa oni samo čiste, jednostavno taj konfiskat se čisti. Sada se uvodi kod nas da velike klanice, veliki klaničari koji imaju velika klanja, da kažemo sve iznutice creva koje ostaju, idu direktno na mlevenje i od njega se radi gas. Znači dobijamo sad gas, maksimalno iskorišćenje. I sada ja sam vidio neku novu tehnologiju da je od svinjskih kostiju počinje da se radi lepak. Prerada lepka. Otvara se lepak koji je bezbedan za, bukvalno možda ga liznaš, ne može da se otruši, a lepi papir, lepi ne znam ja. Tako sad polako tehnologija napreduje, odlazi dalje, ali kažem ti jednostavno nema to više. Sada su mnogo rigoroznije kontrole u prehrambenoj industriji nego pre što je bilo. Nitritna so, koju su svi napravili od nitritne soli da je ona najveće zlo i najveći otrov, ona je najmanje štetna od svega. To je, da kažemo, konzervans. I sad, nekada su stari mesari pre 50 godina mogli da kupe šalitru, tako se zvao taj nitritna so, šalitra, i da je oni dozirali s običnom solju u odnosu koji bi trebalo, oni su sipali edukativnu metodu, lopatu, frkne unutra koliko to je, to zameša i gotovo. Sad ne, sada je zakonom uvedeno da moramo da kupujemo od firme koja se bavi mešanjem soli. I oni kažu ovako, kilogram nitritne soli sadrži 996 grama obične kuhinske soli koju svako koriste u domaćinstvu, a 4 grama samo nitrita. Još uvijek nije izmišljen konzervans koji može da zameni nitrit. Amerikanci su radili studiju, izbacili su nitritnu sol na 2 godine. Oni su imali toliko trovanja da je to bilo strašno. Pad prometa, užasan. Užasno je bilo. I posle 2 godine su vratili nazad jer jednostavno niko ne bi kupio proizvod. Evo sad da krenemo od vas. Da dođete u mesaru i da isečemo salamu na pola. Ja vam prodam pola salame, vi dođete do kuće, ona je promenila boju u zelenu. Vi biste došli kod mene nazad, jel tako? Rekli, ovo je pokvareno. Ne biste konzumirali. Tako da jednostavno, to je konzervans koji mora. E sad, više treba da se ljudi plaše proizvode koji koštaju 150, 160, 170 dinara, kila, nego nitritne soli. Mislim, sad da ne pričam me detalje, da ne zalazim to mnogo duboko, znači nitritna sol kao nitritna sol je ništa. Jer kada se izračuna kilogram soli sa 4 grama nitrita unutra, odlazi na 500 kila mesa. Znači, podelimo 4 grama na 500 kila. Koliko treba da se pojede da bi vi uneli 4 grama nitrita u svoj organizam? Jasno. Treba da pojedete tone mesa da bi uneli 4 grama. Jasno. Hvala na ovome. Eto, gde se uči? Na pijac. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Evo, pa ja sam htio nešto da vas pitam kao prvo ovaj vaš gostarska prika. Gde bi mogao da nađem te proizvode? On je, mislim, gostovao i još neki put kod vas tu. Da mogu njihove proizvode da nađem da kupim? Evo, ja sad moram da vam kažem da ako mi to kažemo, nama će celu emisiju da naplate kao reklamu. Ja sam ga predstavila kao Đera, on je mesar i možete i na internetu dalje da zaključite. On jeste jedan od poznatijih mesara u gradu sa svojim prerađevinama, ali ovde smo ga doveli kao nekoga sa najvećim iskustvom i sa tim kako je on uspeo da postane toliko poznata da nikad nije platio one reklame i tako dalje. Pa ni mi sad ne smemo to da radimo. Jer onda REM kaže, vi ste njega doveli da
zbog reklame i tako dalje. Međutim, čovek je prodajom svojih proizvoda ovim pijačnim načinom od usta do usta stigao od kuće do kuće i postao je to što jeste. Ali da znate da je kompliment to što ste se javili. Pa i još nešto da vas pitam. Recite. Htio sam da prokomentarišem, na primjer, kobasice. Slušam u Matijeviću, kažu 180-200 dinara kobasice. Ja mislim da tu nema ni M od kobasice. Pa evo, jeste slušali Đeru? Jeste slušali? Meta, u stvari, nećemo nikoga da kritikujemo. I Đera je meni i ranije govorio da neće da kritikuje ni kolege, ni konkurenciju. Ali prosto pogledate pošto je kilo mesa, pogledate pošto je kilo kobasice, sve što je ispod toga nemojte da kupujete. On je rekao da je to pravilo ne za tu firmu, nego pravilo ponavljanja u mesnoj industriji, zato što ako kupite jeftinije neko meso, desit će se da kasnije platite lekove mnogo više. E sad, ja moram da ponovim opet Đerine reči za one koji su se sad uključili, a to je da postoje proizvodi, skupite pasulj sa papkom, dobit ćete kolagen, dobit ćete ukusan pasulj kome ne treba zaprška. Kupite, ne morate da kupujete, ne znam ja koje šunke i pršute. Čuli ste upravo kako se prave pihtije, kako se pravi, dakle, postoje i dalje naši mesari, baš mi je drago što se interesujete, koji prave tradicionalne proizvode. U krajnjem slučaju nema čistijeg mesne prerađenog mesa od slanine. Mislim, to što vidiš, to ti je. A čujem da Đera pušta čak i da pipneš slanino preko kese, smeš i da pipneš. Kad smo već kod tih prerađevina, da vidimo kako je Marko prošao sa tim, pa se vraćamo na penzionere i mame. U nas ovde nećemo pevati pesmicu, smislili smo bili neku pesmicu našu, ali ipak smo odustali. Evo nas ovde, s obzirom da imate divne goste, mi pričamo o tome kako srediti svoj organizam, odnosno kako srediti zglobove, kolena i sve ostalo. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje za sve gledaoce Happy televizije i šire. Odlično. Evo imamo ovde jedan specijalan proizvod. Kako se on pravi? Pred vama je pihtija. Ona se pravi u jedan lonac od 15-20 litara. Mi stavljamo nogice, svinjske nogice. Znači, svinjsku, nogice. Tako je, svinjska sveža butkica, juneći rep i juneća noga. To sve ide i to je... To je, pihtija ima 50%, skoro 50% proteina sadrži u sebi. Tako je, to se sve stavi u taj lonac i ono se kuva jedno 5 sati. Za jedno 5 sati povadimo kosti, kad je to skuvano povadimo kosti i onda stavljamo začine. A unutra u začine ide so, biber i naravno beli luk. Naravno, pihtija nije pihtija ako nema beli luk. Znači, ako tražite pihtiju, ako tražite pihtiju bez belog luka, onda ne kažete pihtija, nego dajte mi želatin. E, sad ovako, sad moramo da probamo, eto, to je to, možete vidjeti. Sad je ovde trenutak istine. Dakle, evo je. Evo je pihtija. Znači, ko hoće da oporavi zglobove i sve delove organizma, uzima hrskavice, tako je, kupuje i jede pihtiju. Pozdrav za gospodina Bumbaširevića. Ako nisam siguran, meni je neka rekao da je to poreklo sa Zlatibora. Dakle, pijaca, medicina, ekonomija, visoka politika, međunarodna politika. Koliko toga pokupite s pijace? Po svašta nešto. Mnogo od ovih starih baka možemo da čujemo koje kakve recepte za lečenje. Za lečenje, bravo. Za lečenje. Kupus na grudi, svinjska mast, svinjska mast u nos, svašta nešto što je za mene. Gušći loj može da se nađe, da nigde ne postoji. Isto tako, Đera je pričao o groniku, to se u Banatu nekad se to koristilo, da se onako uprelavi, pa za lečenje bronhitisa, veliko kašlje i svega. To je negde ono... Prosto uvek kao lek korišteno, uvek se jela... I dalje se jede kod nas, da, razbijaju kako je. Razbijaju kako se prodaje. I kuhani, i pečeni, i dimljeni.
Eto. Koliko može, i opet se to pitam, čovjek ode negde malo dalje i to su te cene, to moram vas da pitam, ja znam da to nije vaša obaveza, ali cene pijaca, hrane na pijaci u centru grada i malo ka periferiji se također razlikuju. Dakle, ako vam ne odgovara cena, imate uslovo da negde odete, je li ima logike ići na pijace po periferijama? Ima, pa, da, sigurno. Pitate mene ili... Ne, ona klima glavom, pa pitam ove. Da. Vas prvo, dakle, znam da ne utičete, ali postoje te razlike. Pa ne bih to tako definisala baš u centru grada i na periferiji. Svaka pijaca, prosto različite su cene. Recimo, sugrađani kažu da je pijaca u Zemunu dosta povoljna. Evo vidite gospodina koji je toliko vezan. Zemunci su baš vezani za svoju pijacu i mene je bilo drago kad se on javio i nekako brani svoju pijacu. Mi zaista nismo pričali ni o jednoj konkretno. Ovaj, pa samim ti nije o Zemunskoj, ona je zaista poznata. Onda recimo povoljnija pijaca, mislim, znaju svi suđeni, Zeleni Venac, ima i skupljih pijaca, tako da nije to baš sad samo centar grada i periferija. Postoje, ne znam u kom delu grada vi živite, ali neki suđeni kojima su blizu dve ili tri pijace, pa je jedna recimo jeftinija, druga je bolje snabdevena i tako, različite stvari kupuju na različitoj pijaci. Ali interesovanje za zakup tezge je svude isti ili ne? Pa ne, zavisi, naravno, zavisi. Svi bi tezgu na najbolje mesto, ona je obično, naravno, zauzeta, obzirom, kažem, da tu postoje, imamo, recimo, jednog sada devojku koja je unuka od deke koji već ima, recimo, 90 i nešto godina i radi na pijaci Đeram, tako da oni imaju tu svoju tezgu od zaista jako davno, ali ne, vlada interesovanje za zakup na svim pijacama, obzirom da je svako vezan za svoju pijacu i tu zaista govorimo o nekom lokal patriotizmu, jer svako ide na tu pijacu, tamo gde živi, voli svoje proizvođače, kupuje baš te proizvode, sve poznaje i tamo može da sretne nekoga. Ja mislim da se svako od nas tako osjeća kada ide na pijacu i mislim da uvek i kupi više od onoga pošto je pošao, pa ako nema kolica, onda je problem da to ponese, dobije i savet, tako da ja sam dosta saveta dobila, nevezano za to što radim u pijacama, već zaista kao potrošač. Pojačali ste svoju ponudu za jednu tu kategoriju koja je uvedena, mene ne raduje zato što je nekada bila standard, to je organsko. Da li imate odvojene tezge gde mora da bude? Ima sada dosta bolesti i za tek novorođene bebe. Ljudi stvarno hoće da znaju da je to zaista organskog porekla. Može to na pijaci? Da, naravno, na većini pijaca postoje tezge koje su obeležene i obeleženi su ti proizvodi sertifikatom organski proizvod. To se radi Ministarstvo poljoprivrede, tako da sve je transparentno. A baš na pijaci u bloku 44, odnosno na ovom platovu ispred, mi smo 2011. godine otvorili prvu pijacu organske hrane. Tako da je već 10 godina ona postoji tamo vikendom. Tamo je najveći izbor, najveći broj proizvođača tamo dolazi, bilo voća, povrća, dakle imaju sve u ponudi. A naravno da se ti proizvodi, kada sad već govorimo i o jajima i o mesu, nalaze ili u lokalima ili na tezge koje se baš bave prodajom organskih proizvoda, gde uglavnom, nažalost, kupuju su građani koji ili imaju neke zdravstvene tegobe, kupuju majke za malo decu, svi oni koji to mogu da priušte, koji veruju u to, kojima to znači. Koji veruju u to i kojima to znači, tačno tako kako ste rekli. Pitanje je sve, jel, budžeta, najgori budžet kod nas imaju ipak i dalje. I dalje jeste, penzioneri. Ono što opet razlikuje market je to što neko može da kupi dva krompira. Na pijaci se to iz neke tradicije neke ne radi. Ranije se sve kupovalo na više kilograma. Znači, ili niko nije išao po 200-300 grama trešanja, nikada, ili 300 grama jagoda. Danas se to radi, da mine želja. Jesu otvoreni ljudi sa pijaca za to da nekome izbere? Jesu, kako da ne. Jesu? Jesu, kako da ne. Jer kad dođe, pogotovo kad vide bake i deke, onda oni zaista, kada on kaže, otprilike ono malo pre što je rekao i Đera, imam sina 200 dinara, pa šta mogu za te pare ili koliko mogu, s jedne strane. A s druge strane, htjela sam da ti kažem da ja sam generacija, pošto imam 65 godina, ja sam generacija gde su nas profesori organizovani vodili na pijacu. Profesori? Profesori, u škole. Imali smo časove domaćinstva i onda su nas vodili ne zbog toga da bi nas samo naučili kako se formira cena nekog proizvoda, nego je bila svrha da, pogotovo mi gradska deca koji ne znamo šta je selo i kako izgleda na selo, da naučimo šta to znači, zašto košta neki krompir, kilo krompira, u ono vreme se govorilo 50 banki. I da to nije samo da on izađe da iznese na tezgu, nego da ustane u 3 ujutru, da mu baba skuva kafu i da malo slanine i da mu da motiku i da on ode u polje, pa da iskopa to što treba da donese i da to ima jedan proces.
Tako da to nije samo da ti dođeš do tezge i da kupiš kilo krompira, nego šta znači, kako se proizvodi. Pa onda je pitanje posle bilo, a šta kad uđe zlatica o krompira? Da. Od čega će posle da se živi? Znači, da, mi smo učili na pijaci i život, onaj koji mi nismo mogli u knjizi da pročitamo. Znači, to nije bilo ni upoznavanje prirode i nepoznavanje društva. Nego je to nešto potpuno drugačije. Ta cena krompira, ti 50 banki, kilo krompira, nije bilo to samo što je krompir, nego to je čitav taj proces da mi znamo život, kako izgleda život. To, tako su nas učili. Tako je bilo isto kad se donese taj sir, pa nam onda ta seljenka tamo objašnjava kako se pravi taj sir i onda smo mi gutali to na tom času domaćinstva koji smo jako voleli subotom ujutru da nas povede ta nastavnica da nam to pokaže, jer mi nismo imali u gradu gde to da vidimo. Mi sve životinje koje smo videli, videli smo u zoološkom vrtu, a tamo nema ni krave, ni kokoške. Ali tamo je bilo nešto drugo. Tako da je to bilo vrlo interesantno i to je bio način na koji smo učili takve stvari. Znači, tu su na životu učili baš na toj pijaci. A što se tiče cena, zaista imamo male penzije, teško se živi. Ja često idem po Srbiji, obilazim udruženja penzionera i moje penzionere i ovaj, generalno i zbog emisija i uopšte zbog savjetovališta koje imam. I onda tu vidim kako to izgleda i koliko je teško sa neke 11-12 hiljada penzija zaokružiti ceo mjesec i jesti i platiti države i ono, državi sve što treba. Ja naglašavam stalno da po svim statistikama iz Evrope penzioneri iz Srbije su na prvom mjestu po tome što nikada državi ništa ne duguju. To znači sve komunalije su plaćene, porez je plaćen, sve je plaćeno. Jer mi znamo da sljedećeg mjeseca to je duplo, onog četvrtog mjeseca je to izvršitelja na vrata. Tako da imamo onda još gori problem, oduzima nam se od penzije i tako. Tako da nije jednostavno. Onda gledamo i da ti stari recepti, odnosno ne samo stari, nego recepti komšijski koje razmenjujemo, da tako i kupujemo to što možemo, koliko možemo. Da, to jeste veliki problem. Mi se time bavimo i nastavit ćemo da se bavimo. Upravo to, ja ne znam kako to da nazovemo, umetnost života sa tim parama. Promenila se malo situacija i gospođa Marija je rekla da je krenulo dosta ljudi da živi na selu i da proizvodi neke stvari. Kroz emisije te, pošto postoji Facebook, to udruženje u kome si ti ovaj, mali proizvođači hrane u Srbiji, upoznala sam nevjerovatne ljude i po zanimanju i po strukturi. Sada me zanima na pijaci, dakle i u tom okruženju, koga si sve upoznao, kakvi su to ljudi? Mi imamo, volimo da imamo predrasude, ali nam reci, zaista, jedan od najboljih naših jugoslovenskih železničkih inženjera je kod nas na Bajlonovoj pijaci i vi kod njega možda izgubite dan. Džabi si išao na pijacu, nemaš kada staviš ručak. Samo slušati njega je ode celo jutro. A vidi, ja to srećem, da kažem, puno ljudi, ali ja nemam vremena da toliko budem na samoj pijaci, jer ja dođem u svoj lokal ujutru u 17:30, popijemo kafu i mi krećemo da pripremamo. Znači, 3 sata kad dođeš, zaključaš i bežiš sa pijaci, ja dočekaš da odeš kući. Znaš, ali igrom slučaju, odeš da kupiš ovo, odeš da kupiš papir. Ja, na primjer, nikada toalet papir nisam kupio u radnju, uvek kupim na pijaci. U bruze kupujem na pijaci. Znači, sve mi je tu. Znaš, sve te ljude znam, oni stalno dolaze kod nas. Da ti kaže, svi ti prodavci, pazare... Pomažu jedni drugi, znaš što ste vrti. I sad ja igram slučaja znam da on prodaje krompir, čovjek ide stvarno dobar i ja kupujem kod njega, meni dođe da kupim krompir, ide tamo kod onog četvrta tezga s desne strane, znaš. I da ti kažem, ima ljudi koji su menjali svoje profesije, otišli na selo, bili su inženjeri ili su živjeli, na primjer, u Beogradu, pa se preselili u Debeljaču. Na primjer, sad kod nas Debeljača je možda i najjača u proizvodnji šargarepe, zelena, celera, znači to je sad njiva i njiva. I oni su jednostavno ljudi najjači. Oni svi u stvari prodaju zelen za supu i pakuju zelen za supu. Kod nas imaš tezgu, jedna tezga gdje isključivo ljudi dolaze po šargarepu i zelen. Znači čovjek može danas da donese 2 tone toga, on će to da proda do 11 sati. Sve da proda do 11 sati. Oni su svi kao naslikani, vezano, očišćeno, oprano. Mislim, tamo u tom delu su glavno Mađari i Slovaci, taj deo, da kažemo, žive tu pedantni ljudi koji tu kada stigne, to je kao naslikano. Ali vidiš da je, znači sa njive nije uvoz, nije ni grošta. Pazi, meni je jako čudna stvar, mora se vratiti na ovo drugara iz Švedske. Jedna prilika je mene pitao da mi izvezamo jabuke odavde za Švedsku. Ja kažem, ajde, raspitaću se ja ovdje kako to funkcioniše, pitajte tamo. On je otišao u Švedsku i mi smo dobili odgovor ovakav. Možete da dovezete jabuke kada ne bude bila ni jedna švedska jabuka. Sve su ti rekli. Brane svoje tržište. A mi to ne da ne radimo, nego idemo u sunu. Ja nisam protivnik, izvini, ne budem pogrešno shvatiš. Ja kažem, treba da bude i uvoz i izvoz. Ali čekaj, dokle mi imamo naše. Kada nemamo naše, u redu. Nemamo paradajza našeg, više kraj sa paradajzem, ajde uvezi
da prebrodimo sezonu dok ne dođe ponovo naš. Nema paprike, znači sve to može tako da se reguliše samim time, pa već još jednostavno ljudi bi bili više motivisani da se bave poljoprivredom ili imaju sigurno plasman. Ja sad imam slučaj kad sam dolazio ovamo, pričao s jednim drugarom koji je tehnolog i on je dobio neku informaciju da krompir iz Holandije ili iz Belgije odakle košta 0,7 eurocenti. Mislim, ali to je, znaš zbog čega? Zato što su to postale masovne proizvodnje, velika mašinerija, manje zahteva ljude. Yes. I kada pogledaš kod nas, krompir gdje se gaji, to su uglavnom područja gdje su brda, doline, to uglavnom rade mali traktori. Kod njih je ravnica, ogroman traktor koji menja 50 ovih traktora. I oni na količine, na hibride, na sve ostalo dobijaju vrhunsku cenu. I sami time ubijaju cenu. A to je smrtna kazna za naše seljake. Upravo to. Znaš, ona gospođa što pričala da se dodeljuju kuće na selu. Nekada je stara Jugoslavija bila najveći izvoznik baby beefa i svinjskog mesa u Evropi. Mi smo bili najjači. Ja ne znam zašto sada, na primjer, ne bi se radile isto kao nekada su bile otkupne farme. Da su izgarantovana cena i sada mladi bračni parovi žele da ode na selo. Jako izračuna rentabilnost proizvodnje stoke. Nije najmanji problem da odiš da živiš na selo. Čekaj, šta da radim ja na selu? Četam nešto da radim, ja mogu da živim ovdje. Ajde, napravite farme, izvozno. Mi dalje pelcujemo svinje protiv kuge. Znači, mi ne možemo da izvozimo meso u Evropu zbog pelcovanja protiv kuge. Da se to skine, na primjer, ta zabrana. Mi bi opet postali jedne najvećih izvoznika svinjskog mesa. Ali vidi, naš narod, stvarno, mi imamo najvredniji narod, možda priču ko što hoće. Najsnalažljiviji, najvredniji narod na svetu. Naši ljudi znaju sve živo i prošli su sve i svašta i hoće da radi. Znači, samo da im se obezbedi plasman. Znači, svako bi otišao na selo da živi i držao bi, ne znam, muž i žena držali bi po 200 svinja na svaku turu, jer bi mogli da žive toga bre kao bogovi. Ali gledaj, Žiro, sad si rekao da, recimo, taj kraj koji je poznat za proizvodnju zelenje za supu, koliko god da donese, on proda. Očigledno je jedini savjet da svako za sebe tako gleda. I ti si prošao određen period dok se nije saznalo za tvoje proizvode od usta do usta i taj je prošao određen period dok nije počeo da prodaje, jel, tonu zeleni dnevno. Očigledno je svaka ta priča individualna, jer čekati tu pomoć i podršku bilo kog sistema, uključujući državu, ne radi više. Ne, jednostavno ne. Vidi, oni su sad postali toliko veliki da oni mogu sa cenom da radi isto kao Holandija što je postala jeftina sa krompirom. Tako su oni, znači, ulagali sve u posao, širili, da su došli na jedan ozbiljan nivo gde oni rade ozbiljne količine, da ne može niko da im parira. Jer proizvođačka cena onog što radi 100 tona i onog što radi tonu nije ista. Razumeš što hoću ti kažem, prvo rasadni materijal kada ga kupujem mnogo jeftiniji za 100 tona nego za tonu. Mehanizacija je mnogo veća, mnogo manje zaposlenih. Jednostavno kreće sa, to je ono što ja tebi rekao, mala marža puta velika količina i to je dobitna kombinacija. A sad mi reci, u celom tom procesu ta pijaca i to što ćemo mi da odemo pre na pijacu, nemojte da vas mrzi. Ja sam danas, ovo jeste zabav i bit će zabavno, ima još dolašavih priloga. Ali otići na pijacu, je li to bar neki mikro pomoć preskočiti market? Ali vidi, izvini da ne zaboravim, to sam htio još odavno da se nadovežem baš kad je gospođa pričala. Ja sam pristalica da se sve pijace zatvore. Sad ću da ti kažem zašto. Kada pada kiša, ljudi neće da dolaze na pijacu, jer prolazi ispod tezge, curi mu za vrat s one tezge. Znam, to su mi rekli, da. Dolazi zima, penzioneri. Neće da šetaju po klizavoj pijaci, da slomi kuk, da slomi nogu ili bilo šta. Znači, pijaca je radi isključivo kada je neko normalno vreme, kada nije ni toplo, nije ni hladno, nema kiše, nema snega. Znači, to treba ubosti. Tada su pijace najposećenije. Dobro, Marija, pogrešila sam. Ne, vidi, ne treba napraviti ekskluzivu od pijace, ali je treba pokriti. Neka ima krov, znači visoke krovove, gdje kada su velike vrućine, postoji promaja, znaš kada je visoka hala, tu postoji promaja, nije zagušljivo, nije sparno. Jednostavno ti odiš i osjećaš se nekako prijatno, a kad ti odiš i zgaziš u baru, pa ti curi voda za vrat, pa ti padne ona ledenica na glavu, znaš, nije sve jedno, ili stariji ljudi, na primjer, pa znaš koliko puta sam izlazili napolje iz mesare, podižemo ljude, čiste, daleko toga da ovi ne čiste sa pirčnog prava. Ali jednostavno ono dešava se da sneg nekada toliko pada da ne može da stignu da počiste. Em su ljudi, ne može ono iz buldožerom da vozi po pijaci, a ljudi šetaju. Znaš, zato sam ja pristalica sve pijace da se pokriju. Pokrite pijace, ali nemojte praviti tržne centre. Ne, samo da se pokriju. Znači, stubovi, samo da se pokriju. Ali, evo nešto ti kažem, moji penzioneri se vrlo skloni, pošto imaju markicu i sve je gradska zona, da oni idu od pijace do pijace. I nije uopšte to problem. Da, ne samo zbog cene, nego kad se tako raščuje da je negde dobar proizvod, uopšte im nije problem. Ja recimo, u ovom periodu, kad ima dosta voća, odem u Grocku i tamo kupujem. Voće, naravno, vi odete kod Sanja na tezgu i onda znate da ćete dobiti kvalitetno voće. A njima to nije problem. Znači, oni sa onim, i gledamo ove bake koje, recimo, nekad su živele u centru gradu, pa su iz sticem okolnosti otišle negde dalje, da li prodaja stana ili su zamena i deci ostavili, pa sad žive na nekoj drugoj teritoriji i to je kako lepo prevozom do Bajlonija dođu sa njihovim i znaju tačno svoje tezge. Tako ja isto odem kod Sanja da kupim.
kupujem voće. Zašto? Nije Grodska preko sveta, gradska zona, gradski saobraćaj. Ništa preko sveta. Ništa nije, pa naravno. Ništa. Ajmo da vidimo šta nam još nude pijace, pa da nastavimo razgovor. Ovde kod čuvenog Gige Zemunca, koji pravi ključeve za ljudska srca. Eto, krenuli smo, za ženska srca, pardon, krenuli smo u stihu, tako ćemo brzo i da nastavimo. Samo da se obratimo, Gigo, za koga praviš ključ? Jel to za... Pa za jednu mušteriju, normalno. Čekaj, jel to, kako, jel to za Penelopicu? Ma može i za Penelopinu srce, razumeš? E, taj ključ da napraviš, tu moraju da budu duboki zarezi. Tako, i sad ćemo, dobili smo informaciju da budemo malo duži, tako da mi smo inače uvek dugački, ali sada još malo da produžimo. Giga je jedan od autora nekih od ovih pesama, a glavni je Miša Podunavac. Kaže Mačak Marko. Gigo, idemo zajedno ovako. Ajde. Mačak Marko lepotan, zeleni hočiju. Bio je baš pravi macan za mačarsku populaciju. E sad ja, nije bio izbirljiv, ni uobražen, zato je otica maca bio vrlo, tražen. Sad dalje, Giga. Ko slučajno... Znači te bre. Ko slučajno baš naiđe, estradna mačkica, lepotica, cica, gazdarica je hit pevačica. Ćao mjao, Marko, vidim čekaš ćao. Znam da nemaš para, onda čekaj gratis sljedećeg februara. Mrnjao. A ako slučajno nabaviš lovu, čekam te kod mene na krovu. Vidim, nije ti baš mrnjao, nije ti baš pravo, vrtiš nervozno repom jao, ajde ćao, mjao, mrnjao i ode zanosni mačim hodom. Gigo, kakav je zanosni mačin hod, Gigo? Ajde da pokažemo gledalcima, molim. Mačak je super. Ma ono, ne, što je ženski. E sad, bakino kolo, dok se ne vrati režiser ima fiziološke potrebe. Sve se bake otimaju za mlađane momke. Dobro narod kaže, dobre su i bake kad nema... Devojke. Opletio žeži, nema da se štedi. Kad se bake raspomame, ima da se... Beži. Kad zaigra kolo harmonika veze, mladići se ukrutili, vide jadni da će biti bakama za meze. Opletio žeži, nema da se štedi, kad se baki raspomame, ima da se beži. Kolo igra bez prestanka, muzičari pali, ne bi jadni ni počeli, samo da su znali. Opletio žeži, nema da se štedi, kad se bake raspomame, ima da se beži. Sve bi ovo trajalo skoro čita vek, da jedna od njih ne ciknu. Stop majstori, prekidajte, da popijem lek. Pa onda opet. Pa onda opet raspali, joj, opletio žeži, ima da se beži. Gotov ključ Penelopice, ovo je ključ od... Za Penelopino srce. Za Penelopino srce, idemo sad polako. Molim, srce... Raditi po nekim boksovima, šalterima, raditi odvojeno od ljudi je nešto što je neminovnost u sve većem broju. A kad radimo sa ljudima, idemo u škole, imamo sada human resource i tako dalje, koji će da nas uči kako ćeš da se obratiš šefu, kako ćeš da se obratiš svojim radnicima i tako dalje. I ovo što smo sad videli na pijaci ovog čovjeka koji pravi ključeve i piše pesme, time se to gasi i postajemo svi na svijetu zaista isti, što je grozno. Treba da imamo ista prava, ali ne da ne treba opasnost da postanemo isti. Kako ja prva svoju decu forsiram i teram i sklanjam od toga da je ljudski i svaka vrsta humora, da je ljudsko i svako obraćanje, da je ljudska i neka vrsta, neka doza, neke netrpeljivosti. Kako se vi snalazite s ovim što stiže s interneta, s ovim ispiranjem mozga? Prvo, meni je to vrlo stresan deo njihovog odrastanja, sam taj telefon, to binđovanje, taj Instagram, više pola stvari, ne znam da izgovorim šta oni kažu. Ali da se radim ono malo što sam pričala, meni je, na primjer, bilo interesantno kad su one prvi godina krenule da se bave tom uličnom prodajem tih lubenica. Način na koji dolaze kući i prepričavaju da li ih je neko prevario, da li za kusur, da li nije im dao dovoljno novca, ukrao im lubenicu ili bilo šta, prosto negde mislim da im je
dobar onako utaban put za dalje za život, yes. Da će biti oprezniji, da bez obzira što taj telefon kad dođu kući opet uhvate pa ne spavaju ili bilo šta, ali ta neka komunikacija s ljudima gde oni nisu niti da gledaju reality, niti da gledaju te koje kakve gluposti, nego s ljudima koji žive neki običan život, koji žive u krajnjem slučaju i one, samo u tim nekim njihovim godinama koje su dosta mlađe, je negde pravi put za njih. Sad zavisi opet svašta se tu dešava, odrastaju. Mislim, ne možeš da predvidiš svaku situaciju, ali mislim da kad ih pustiš, treba ih pustiti u tu neku zdravu ljudsku sredinu, koliko toliko. Ali pijeca, zdrava ljudska sredina, može svašta da se vidi. Meni ona je interesantna. Meni je ona interesantna. One dok su bile manje, mi smo često išli. Pa su bile interesantne tim koje kakvim bakicama, dekicama kad dođu, pa kad se pojave sve tri onako iste sa onim kikicama. I onda je bilo kao, mama, hoćemo da idemo. Vidiš, sad mi nije dala, kaže, jabuku. Prošli put mi je dala, ali prošli put ste bile sve tri, sad si ti sam. Tako te neke stvari prosto gde su i one počele da uče da jeste, da je njih tri, ali da je svaka pojedinačna jedinka. To je malo kod blizanaca i trojki posebna, da kažemo, vrsta psihologije gde oni treba da nauče da žive pojedinačno. Jesu zajedno, ali svako živi za sebe. Tako da njima je to uvek bilo interesantno. Doduše, one su dosta komunikativne. One vrlo lako ostvare kontakt i to nije, pogotovo najmlađe. Pa otprilike, kod nas je uvek ko na pijaci. Jer uvek ima neko nešto da kaže, uvek ima neku primedbu. Uvek je tako, neki malo zategnuti odnos. Ali htela sam i Nena kad je rekla vezano za ove pijace kako penzioneriše, odlaze s jedne na drugu. Kada je pušten Pupinov most i kada je puštena čuvena 85-ica, tog momenta smo znači videli gomile penzionera, ujutru ideš na posao, čekaš autobusa, ni svi uredno sa svojim onim kolicima, idu u 85, otkrili su ribarnicu na pijaci u Zemunu. I onda sve više ih je počelo da odlazi i to je negde, onda smo mi ujutru komentarisali na stanici, opa, gde će sad, pa neće, pa bolje da nisu pustili autobus, kasnimo na posao, retko ide autobus, ali da, često ih vidim da odlaze, pogotovo nedeljom kad idem na tu bočansku pijacu, njih često vidim da čekaju 85-icu i da idu. I otkrili su ribarnicu na zemunskoj pijaci. Evo i to je reklama. Ne znamo ko je, ne znamo šta je. Našli smo tako mesara, naći ćemo mi i tu ribarnicu. Tamo alasi, moram da se nadovežem, prodaju ribu. Tako da alasi koji i pecaju, prodaju. Mislim, najpoznatija je zemunska pijaca po ponudi ribe. Zemunska pijaca. Svaka pijaca kao vrlo, vrlo, vrlo bitan segment obrazovanja. Šta vi mislite o tome? Evo, čuli ste da od nekog ko prodaje bilo koje povrće, čulo je za oblogu skupusa za pluća, za nešto da spasnu noge, čuli su čemu služe pihti. Evo, samo kroz Markove priloge pogledajte šta sam sve naučili, plus kroz tu muziku svako predstavlja svoj kraj iz kog dolazi. Pa nemam što da mislim, to je ono zbog čega svi idemo na pijace, sigurna sam, pa tako i ja. Evo, recimo, kada sam dobila dete, dobila sam gomilu nekih saveta, upravo to, kada je mala beba, pa je majka nesigurna, ako je prvo dete, ne zna kako i šta, dobijete savete razne, mislim, a pogotovo to, koje voće, povrće, zašta, kako, ako se razboli, eto da, i to za svinjsku mast sam upravo tamo čula, ne znam, ako se udari dete, se stavi margarin, da će brže proći modrica i tako neke stvari koje... I sve istine, sve tačno. Da, da. Postavite onda i iz tog ugla, dakle, pijaca kao obrazovni centar. Dobro, Đeđa se danas istekao više kao teknolog nego kao mesar, ono, umjesto da... Jesu svi takvi? Pa, nisu. Vremenom naučiš ili naučiš, voliš ili ne voliš? Znaš kako, ja volim da saslušam, imam puno prijatelja koji su tehnolozi i koji radi u raznim klanicama. I jednostavno ja volim, znaš, hoću da učim. Zanima me. I uvijek postoji od pametnijeg pametniji. Znaš, ja kažem, priča je najjeftinija. I uvijek kad nešto mi nije jasno, kad planiram nešto da napravim, ja uvijek njega zovem, da li ću imati previše ovoga, da li ću imati previše ovoga, on ti ono objasni. Mora da pošalješ to na analizu da bi dobio analizu ovoga, onoga. Znači, ti polako vremenom ulaziš u materiju svega toga, jednostavno, ako se već bavim nekim poslom, hoće da budem informisan kako se taj proizvod radi i kako ga pravimo. Znaš, koliko puta ja sam tamo, isto razbolim se mesar, ja radim u pogonu u preradi, sad sam u prodavnici. Kako kad menjam, znači po potrebi mogu da menjam svakoga. Znači nisam došao na statičan poslodavac koji sedi u kancelariji, javlja se na telefon i to je to, ne. Ali s druge strane ti si i počeo kao neko koji je išao kao šegret? Na zanat, jeste, ja sam išao na zanat, godinu dana sam bio na zanatu, znači moje prvo je bilo kad sam došao na razgovor za posao, čišćenje dvorišta, cijepanje drva, čišćenje stočnog depoa, pranje klanice, znači svi oni najgori fizički. Ti dok si došao do satare? Tri put sam dao otkaz bio.
I tri put su me vraćali. Svaki put me prevari. Znaš, oni su mene stavili da topim masti. Ja sam topio masti 6 mjeseci. Znači, a stojiš ovako napolju, a ono, zvezda Danica, ona upekla leti i ti te kao 2 kazana ložiš i topiš masti. Vidi, ja mislim da mi je, i koren dlake mi je bio mokar koliko sam se kuvao. I on je meni kao, još danas samo i to je to. I ja dođem ujutro na posao, kaže, idi topi masti. Ja se sećam, znaš, ali to je jako lepo uspomena meni ostalo. Jako lepo uspomena ostalo, to je jedan deda Jova, pokojni čuveni mesar, on je na Zelenom vencu nekada radio u Banatovoj radnji. Ja sam njega mnogi stvari naučio, znaš, i on je, kaže, meni od 1000 učenika koje sam ja naučio, ti će biti jedan od najboljih mojih učenika. I posle godinu dana ja sam već otišao u drugu firmu, otišao sam u ozbiljniju firmu, veću firmu, našao sam sebe u jednom delu od koštavanja mesa, to je meni jako ležalo. I to je bilo to vreme gde su bili mesari jako traženi i prodavao sam svoje znanje. Ja sam išao iz firme u firmu, gde je veća ponuda, ja odem tamo, razumeš? Ko transfer od Volere. Baš tako. I to je bilo, bogom, ja sam radio na 15-17 godina, sam radio u drugim firmama i onda preko noći meni kvrcnulo u glavi da ja to nisam svoje, para nisam imao, naravno, kao niko što nema. I onda je bilo pomoću štapla, kanapa, auto, nema rikvec, kum mi je pozajmio auto koji nije imao rikvec, pa sam ga gurao kad izađem nazad, mislim, hladnjača nije imala kvake kako treba, nego mora da podbaciš metlu, ne bi otvorila vrata. Mislim, to je bilo, ja kažem, ne bi poželeo ni najgore neprijatelju takav početak. Ali tako su nastala, jel, te čuvene viršlo o kojima... Jeste, ali to je naš neka put bio, to je bio put pakla. A da nije bio takav, ne bi verovala. Nije, ja baš ne verujem u to, verujem. Znaš, malo, znaš, kad ti dune vetar u leđe, mnogo lakše to sve ide. Bitno je da proceniš samo osobu koja jednostavno želi, znaš, da radi. Ja sad kažem, ja sad sa decom mojom, kada bi oni iskazali želju da hoće da se bave nebitno kojim poslom. Samo taj mali početak, znači taj mizerni početak da preskoče, barem ti prvi 2 stepenika, to je najbitnije da im pomogneš. Da ne cepaju drvo i cepaju uđiči. Upravo to. Znači samo malo da im pomogneš, eto, ako im treba jedna prostorija 30 kvadrata da im omogućiš da im to barem napraviš, da taj početak bude mnogo lakši, jer gube volju. Znači, psihički mora da budeš mnogo jak, jer ja sam imao 3 koraka napred, 5 nazad. E tu psihički pucaš. Nije fizički, se ti odmoriš, legneš da spavaš, ali kad ustaneš ujutru, problem i dalje stoji tu gde jeste. I tu, posle padova, treba da ostaneš normalno u glavi da nastaviš dalje. Mora da imaš volju. I time je sve ovo i dobilo na značaju te, jel, viršli iz crvena kioska. Neno, moramo da odjavimo emisiju. Vi ste od svih nas najviše putovali. Obišli ste zaista ceo svet, neverovatne krajeve. Najiskrenije 3 najlepše pijace na svetu. Ono što sam ja videla, ali ja moram da kažem da sam tu vrlo subjektivna, to je Moskovska pijaca. Zašto? Zato što tu dolaze iz raznih krajeva bivše Sovjetskog saveza i tu čujete razne jezike i koji dalje na ruskom jeziku, svi oni kažu za lubenicu arbuz, ali će kad ja tražim lubenicu isto ovo da mi kažu na koji deo ću pijace da odem gde ima najbolji koji dolazi iz specifičnog kraja. To mi je ostalo u spomeni, to je prosto i tamo isto možete sve da vidite, čak vam pokazuju i kako se nešto sprema od njihovih proizvoda. Azijske pijace su mi takođe bile vrlo interesantne, baš specifične su, one su isto sa gomilom proizvoda, ne znate gde ćete prvo da pogledate ti mirisi i ukusi, ali u suštini naše pijace najviše volim. Evo i zašto. Prijatelji ove emisije su Smederevac, Medela i sredstva protiv komaraca Dum. Evo šta ima na našoj pijaci, a nema u Moskovskoj ni u Aziji. Hvala vam puno na ove emisije. Osjećala sam se kao da je nedelja, a ponedeljak. Završavamo, u stvari odjavljuju ovu emisiju, će odjaviti Marko Dolaš. Znači, Zemunska pijaca, pevačka grupa. Samo da kažem, ovde je sa nama gospodin Milorad Petrović, dobio je jedno fenomenalno priznanje. Iz Gore Milanovca sam. Dobro. I priznanje je koje? Šampion pijace. Dolazi iz kuće kod mene i za kvalitetnu robu. Za najkvalitetniju. Okrenite ovo ka kameri, molim vas. Znači, ja ću proći za izuzetan doprinos u snabdevanju građana Beograda, posebno Zemuna, kvalitetnim i zdravstveno ispravnim domaćim poljoprivrednim proizvodima. Molim jedan aplauz, topli aplauz. A sada, pošto ne znam da li smo zakasnili ili poranili, uglavnom znamo da imaju Republika Srpska i Srbija imaju sjajne veze, imaju i vezu jednu reku, pa evo jedna kratka pesma od njoj. Žubora ti toga, Drinovo, žubora ti toga.
sad bitan deo. Nemoj biti među rozama. Nemoj biti. Ruku, Žiko. Toplih pozdrava od Taurunu Marketa sa Zemunske pijace. Studio Penelopice Milomire. Mašemo, mašemo svima.